Televizija Marš, govornica. I gledam najavu još jedan put. Pre dve godine tajna policija je uhapsila Aleksandra Obradovića, Valjevca, ali ne zato što je nešto slagao ili što je nešto ukrao, nego zato što je prikupio i objavio službene dokumente, materijalne dokaze o visokoj korupciji, o isisavanju ogromnog novca iz Valjevskog Krušika, o kršenju domaćih i stranih propisa, o učešću državnog vrha Srbije u organizovanom kriminalu i najveće stranke u Srbiji. Krušik je danas potpuno opljačkan i na kolenima, duguje milijarde, hiljadama radnika se ne uplaćuju radni staž i zdravstveno osiguranje, a jedini čovek koga isleđuju zbog toga je onaj koji je najmanje kriv, Aleksandar Obradović. U današnjoj govornici moj sagovornik je branilac Aleksandra Obradovića, poznati advokat, sklon kavzi, bez dlake na jeziku, bivši predsednik Advokatske komore Beograda, predsednik Pravnog saveta Narodne stranke Vuka Draškovića, branilac mnogih poznatih ličnosti, advokat Vladimir Gajić. Gospodine Gajiću, dobar dan. Vuka Jeremića. Šta sam rekao? Lapsus Drašković, ali dobro, bio sam i kod Draškovića rekao. Izvinjam se. Okay. Ovo je ja neki put grešim, to je ime koje... S obzirom da se obojica bave politikom, odnosno Vuk nekada, a Vuk Jeremić danas onda nije, i meni se dešao neki put da im zamenim prezimena. U prvobitnoj najavi koju sam pisao stajalo je da ste možda jedini čovek izvan porodice Aleksandra Obradovića koji je zaplakao zbog njega. Neobično je, u našoj kulturi se važi stereotip da muškarci ne plaču, a advokati još manje. Ta snažna emotivna reakcija da ste zaplakali od sreće po svoj prilici ili da su vam krenule suze, da budem precizniji, onog trenutka kada ste saznali da je Aleksandar Obradović pušten iz zatvora? Pa, znate kako, to je nekoliko meseci jednog napona, pre svega emotivnog, koji deluje na ljude, pa i na mene, koji sam, da kažem, običan čovek kao i drugi. I verovatno je to bio neki trenutak da se to sve skupilo, pa je onako izašlo iz mene na neki način prirodno. Tako da je, kako da vam kažem, ja... To je, advokat ste kakav ste čovek, kakav ste karakter. Ja uvek, da kažem, sa dozom emocija radim svoj posao, pogotovo kad su u pitanju krivični predmeti i pogotovo kada sam onako apsolutno na strani mog klijenta, kao što je slučaj sa Aleksandrom Obradovićem, zato što je on jedna paradigma, a ne, njegov slučaj je jedna paradigma Srbije današnjeg vremena, ne samo u tom krivično-pravnom smislu, nego uopšte. On je jedan usamljeni heroj ovog vremena. Jel, znate stvarno još nekoga da je, izuzimajući porodicu, da je zbog Aleksandra Obradovića zaplakao? Pitanje je retoričko, u stvari. Od vas sam čuo jednu formulaciju neobično. U Valjevu je povodom hapšenja Aleksandra Obradovića vladala gromoglasna tišina. Jeste. A naročito u Krušiku. Znači. Čime to objašnjate? Pa objašnjam tim jednim... ja mislim da su, ja to uvek tako povezujem, ima dosta ljudi koji se sa mnom i ne slaže. Ali kao što vi nasledite neki genetski materijal svojih roditelja, a oni svojih roditelja, i na neki način smo mi kao nacija povezani tim nasleđem naših predaka. Nažalost, sad već je to dug period, da kažem, onaj od 45. do danas, i njega držimo u potpunom kontinuitetu. Ja mislim da tu nema prekida u kontinuitetu, u društvenom smislu, govoreći. To nasleđe je vrlo loše. To nasljeđe od nas napravilo ljude s jednim, da kažem, malo možda jaču ocenu, s jednim robovskim mentalitetom.
iskakanje jednog čoveka, kao što Aleksandar Obradović, ruši te, tu jednu matricu na koju su se ljudi navikli. Zamislite, 20 dana niko nije izustio reč pa da se sazna, evo, vi ste Valjevac, pa da ste čuli na ulici uhapšen neki čovek. Oni su svi to znali. Tamo je to hapšenje izvedeno na jedan, da kažem, na jedan filmski način, kao jedna demonstracija sile od strane pripadnika specijalne službe MUP-a i pripadnika BIA, tako da usred radnog vremena, tako da to svi znaju. A čutali su. Niko im nije rekao, nemoj neko reč da kaže. E, mislili su da čute. A onda poslije toga je bio jedan period i kada je Aleksandar izašao iz tog pritvora, konačno i onog kućnog, to bi mislim bilo 18. decembra 2019. Jedan dug period kada, to mi je on rekao, kada su ljudi izbjegavali da mu se javljaju na ulici ili da stalno s njim popričaju. Što je normalno nekako da imate empatiju prema nekome koji je bio u zatvoru. Čak i ako je zaslužio taj zatvor. Nekako je ljudski da tog čovjeka koji se domogao slobode, da ga pitate za zdravlje ili makar kurtuazno. Toga isto nije bilo. Ajmo da vidimo. O njegovom hapšenju čutao je jedan od najuglednijih valjevskih advokata, njegov advokat. O njegovom hapšenju čutala je njegova porodica. Porodici je rečeno da čuti, je li tako? Da je bolje da čuti, da. Šta znači da je bolje da čuti? Pa da je... Biće nežniji prema njemu. Da je možda upleten u neku ogromnu stvar, u neku stvar sa međunarodnim elementom, u neku špijunažu. I da im je primetnije da čute i da će to na kraju da izađe na nešto dobro u toj nekoj tišini. To je ono što očekuje od građana najpred služba državne bezbednosti. Ja sam sad skoro rekao, oni funkcionišu kao buba švabe. U mraku, tu su najopasniji. I kad vi čutite, tad možete nastradati. Čim na svetlost dana izađe neki problem, oni kao buba švabe se razilaze i više ih nigde nema. Javnost, reflektori javnosti, to je ono što njih užasava. I zato ja, kad god imam ja lično neki slučaj u koji su oni na indirektan ili direktan način, ja to odmah učinim javnim. I sve što znam o tome, ja govorim javno. Znam da im to najviše smeta. I znam da istovremeno na taj način štitim onoga zbog koga to govorim. Jer kad je postala stvar javna, tu ima ozbiljnih šansi da oni ne preduzimaju drastičnije korake s kojima su oni skloni od onih koje su već preduzeli. Evo, to je problem i sa ovim našim članom koga su sad skoro mučili. Konstantin Kandić. Beograd. Da, to je taj, znači, on je, ako ćete to da vam ispričam u par rečenica. Biće vremena kad se budemo bavili BIA-om. 2019. godine, kada je ova stvar eskalirala, ja sam poželeo da sa vama razgovaram u govornici. Negde uoči nove godine. I zamoljen sam da vas ne pozovem. Tadašnja urednica je rekla rečenicu koja je možda veoma značajna i govori o tome kako funkcioniše današnja Srbija. A to je, ako ostanemo zbog Vladimira Gajića i zbog Aleksandra Obradovića bez prihoda ili bez dela, zbog reklama iz Krušika, onda možemo da zatvorimo. Ili to valjda bio još neki novac koji je bio u tom trenutku bitan. Aleksandar Obradović sam priča jednu drugu stvar koja opet govori o stezi u Valjevu i o našem mentalitetu. Kaže Aleksandar Obradović da je godinu dana pre nego što je uhapšen pokušavao na valjevskim portalima, a neki od njih su veoma ugledni i važe za slobodarske, da objavi komentare kojima bi objašnjavao stanje u Krušiku i da su mu urednici i urednice portala brisale te portale jer su imale male banere za nekoliko hiljada mesečno samo koji su bili plaćeni iz Krušika. Je li moguće, ja ne znam, vi dolazite iz profesije koja je relativno slobodna ili koja ima relativno tradiciju i jedno i drugo, je li moguće da smo kada nemamo sopstveni prihod i kada nemamo sopstveni posao da toliko zavisimo od milosti
moćnih ljudi i loših ljudi. Pa to nije specifičnost ovog režima, to je postojalo i ranije, ali ne na ovako, oni su sve učinili mnogo drastičnim. I ja verujem da nije lako ljudima koji imaju nekakav posao, kao što je recimo ovaj medijski koji zavise od tih nekih, od te neke propagande, od tih nekih reklama, nije im lako da uđu, kad nemaju taj nezavisan sistem finansiranja, da uđu u tu jednu zabran koja može da ih dovede u situaciju da ostanu bez prihoda i da njihov posao bankrotira. Mislim, ja to razumem zato što su uvek se rešava pojedinačni slučaj. Vi nikad niste imali, recimo, situaciju ono kad Vučić pravi mitinge po Srbiji. Pa kad oni onog autobusi kad dođu iz Beograda, iz cele Srbije, najmanje dođe Beograđana. Ili kad prave u Novom Sadu, po 1000 autobusa dole iz Vranja, iz Leskovca. Oni recimo kupe ljude iz javnih preduzeća, iz domova zdravlja. Nigde se ni na jednom mestu nije dogodilo da negde 10 ljudi kaže, pa nećemo da idemo, na što ovo liči. Da se pobune. Pa se pobune. Niko se nikad nije pobunio. Svi sednu u taj autobus. Razumete, to je jedan... Mi nemamo građansko društvo. Ovde je građansko društvo satrto 45. godine. I više se nikad nije oporavilo. Postala je mogućnost da dođe do nekog oporavka posle 90. kad je uveden višepartijski sistem i kao demokratsko društvo. I 9. mart je simbol toga. Za mene je 9. mart mnogo veći datum nego 5. oktober. Po svim porukama koje je slao društvo, je bio autentičan. Se skupila jedna potreba, pre svega kod mladih ljudi, da ne žive više u komunizmu. Bila je jedan istorijski trenutak koji je nas zaobišao, to simbolično rušenje Berlinskog zida, kao pad tog komunizma koji smo imali u istočnoj Evropi. I u Srbiji je to zaobišlo. I to je veliki nedostatak Srbije. I taj nedostatak se vidi po tome što kad nas danas uporedite, a mi smo bili u mnogo boljoj situaciji od njih, od ostalih zemalja iz tog sovjetskog lagera, jer smo ipak živjeli u jednom mekom, u jednoj mekoj diktaturi, u jednoj, da kažem, državi u kojoj su postojale neke određene slobode, prvo svega sloboda kretanja. Mi smo bili u velikoj prednosti u njih i u razvojnom smislu, kako god hoćete. Gdje sad, kad pogledate, posle 30 godina, Srbija ne može da se poredi s Mađarskom, ne može da se poredi sa Rumunijom, ne može ni s Bugarskom da se poredi. Ne govorim sad o ovim razvijenim evropskim zemljama. Ali mi smo izgubili korak u svakom pogledu. Šta mislite da je glavni razlog za to? Pa glavni razlog što se nismo otresli komunizma. Evo ta služba državne bezbednosti, ona je taj kontinuitet od 45. do danas, on je neprekinut. Oni su stalno na vlasti. Stalno su na vlasti. Jedna od najboljih definicija šta je bio 5. oktober je dao pokojni advokat Srđa Popović. Sigurno jedan od najvećih advokata koji Srbije imala u zadnjih 60-70 godina, ako ne i najveći. I on je rekao, on je zastupao majku i sestru Zorana Đinđića u tom postupku. On je rekao da je 5. oktober bio puzajući državni udar. Na masa sveta koji je izašla na ulicu, da kažem, od srca i voljna da nešto konačno tog dana uredi, da odbrani taj rezultat koji je napravljen na predsjedničkim izborima i pobedu Koštunice koja je dovodila u pitanje, objektivno je bio deo jedne predstave. Služba državne bezbednosti je napustila tog dana Miloševića. A onda je on pozvao Pavkovića da izvede tenkove sa Voždovca. Pavković mu je rekao, pa predsjedniče, ne mogu izvodim tenkove na narod. Milošević koji je bio iskusan državnik je shvatio da je napušten i izašao i rekao ono njegovo čuveno čestita pobedu, ide da čuva unuka Marka i ajde viđenje. Tako? Znači, niko nije poginuo tog dana. Sam jedna devojka faktičko i saobraćenom udesu. Hvala Bogu što se to tako završilo. Ali onda iza tog 5. oktobra, ono što je bilo van kontrole, to je bila ličnost Zorana Đinđića. I dve godine kasnije ta služba državne bezbednosti ga je ubila. Znači, to je kontinuitet. Pre toga su održane pripremne radnje, promenjena su Petrović i Mijatović koji su vodili službu u jednom drugom pravcu. Đinđić je morao da ih se
reši, to mu je bila po njegovo život katastrofalna odluka, to se danas vidi. I ovi, da kažem, koji su samo operaciju izveli, oni su svi sa legitimacijom vojnog dela tadašnje službe državne bezbednosti, to su bile one crvene beretke i odnosno jedinica JSO iz Kule. I to je presečeno. Onda je u nastavku opozicija, da kažem opozicija, ona bivša opozicija, Demokratska stranka, ovaj DSS, oni su specijalno o tome vodili računa da tu ništa ne naruše. Da smo dobili teoriju trećeg metka, dobili smo onu priču, usjetite se Jočića, ministra unutrašnjih poslova, kad je konačno uhapšen Legija, koji se dugo skrivao u svojoj kući u Beogradu, verovatno, ga niko nije ni tražio, pa konačno, kada se je predao, onda je ministar Jočić tada rekao, sad će gospodin Legija sve da nam objasni. Nađeno je 600 kila heroina u depozitu državne bezbednosti u komercijalnoj banci u Ive Lula Ribara ulici, u Stogarskoj ulici u Beogradu. 600 kilograma heroina. Pa su posle napadali kao Čedu i Bebu Popovića, to njihovo i te gluposti. Svi su, vodio je, Tadić je vodio računa da se najuri iz Demokratske stranke svako ko ikad sa Đinđićem popio kafu. Vrlo brzo tu više nije bilo ljudi koji su bili, da kažem, bliski Đinđiću. To je postala neka druga stranka. Isto kao i DSS, koji je, da kažem, preduzimao korake, to se u krivičnom pravu zove pomoć učiniocu posle izvršenog krivičnog dela. To su oni radili. Ne kažem da su direktno bilo ko od njih, pa niko Štunica ne bio obavešten i da ne bilo koji način uzelo lično učešće u tom atentatu. Nije sigurno. Ali nakon toga su vodili računa o svemu ovome o čemu pričamo. I taj pokušaj, taj Đinđić je civilizacijski incident u Srbiji, kao što je bio knez Mihajlo u 19. veku, koji je bio prosvećeniji, daleko prosvećeniji od svog naroda kojim je vladao. Ja mislim da je takav bio i Đinđić. I od svojih nastavnika. I Mihajla smo mi ubili. I nikakva zavera Zapada, Rusa i tako dalje. Ili u slučaju Đinđića takođe. I evo, to nas košta da je naš razvoj potencijalni zaustavljen. Evo, prošlo od te 2003. već 18 godina mi nismo suštinski ni na koji način kao društvo napredovali. Dobro, ali zašto ja i mnogi drugi ljudi imamo utisak koji je možda u nekim stvarima sasvim suprotan ovome što vi sada govorite. Mada znam da ste lično poznavali ili da lično poznajete sve glavne aktere političke scene u posljednjih 30 godina. Je li tako? Moguće da su vaše obaveštenja iz prve ruke, ali sve što mi ostali imamo utisak, recimo, da ono što imamo na javnoj sceni ovde barem 20 godina jeste zapravo antikomunizam prerušen u neki prividni socijaldemokratiju ili bilo šta slično. Nama se Demokratska stranka i SPS izdaju kao socijaldemokratske stranke, a pritom glasaju za zakone koji su zapravo protiv radnika, koji znače uvođenje najdivljeg mogućeg kapitalizma ovde. Naravno, da. Slažem se s vama. Jel samo meni izgleda da je 9. mart mogao biti, recimo, i operacija državne bezbednosti sračunata na to da predsjedništvo Savezne republike, Socijalističke federativne republike Jugoslavije te noći izvede tenkove na ulice, kao što je bilo planirano, da bi se uvelo vanredno stanje u zemlji i da je možda Vuk Drašković, a u tom trenutku vi ste u SPO-u, da je Vuk Drašković možda odrađivao sa bezbednjacima neki koristan posao za ondašnju srpsku vlast i za državnu bezbednost. Pa, mislim, apsolutno mislim da to nije moguće. Ovo su sve alternativna tumačenja, je li tako? Zato ima teorija zavere, kako hoćete. Ali pazite, reći da je Vučić ima ikakve veze sa komunistima, a on je izdanak Čedo intelektualno Vojislava Šešelja, nekako mi se čini kreteran. Koji je saradnik službe ceo život. I to ne savezne. On je regrutovan od strane Staneta Dulansa. Ta stranka, Srpska radikalna stranka, to je Čedo službe državne bezbednosti. To je služilo između ostalog da se tako prikazuju
patriote u Srbiji kroz Srpsku radikalnu stranku. To je isto kao oni Bulajićevi četnici u onim starim partizanskim filmovima. Isto kao Čanak koji je kao Liga za Vojvodinu. To je služba državne bezbednosti. Ja nemam nikakve sumnje. Mislim, ne mogu, naravno, ne mogu sada da mi neko kaže izvadi dokaz iz džepa. Dokaz iz džepa ne mogu da izvadim. Ali mislim, po svemu, kada analizirate šta oni rade 30 godina, to je to. Koliko je autentičnih stranaka onda na srpskoj političkoj sceni? Pa malo. Mi ćemo kasnije doći do vaše teze koju vi vrlo lepo argumentujete i koju ste do sada argumentovali u nekim drugim intervjuima, da je skoro sve značajno na našoj sceni u posljednjih 70 godina pravosuđe, advokati i tako dalje je kontrolisano od strane tajnih službi. Ali ako je to tačno, vi nikad niste rekli da bi se isto trebalo odnositi i na političke stranke. Koliko je moguće da su onda i političke stranke, mnoge, a ne samo ove dve koje ste pomenuli, takođe plod delovanja ili su instrumentalizovane od strane državne bezbednosti? Evo, ja sam recimo uveren da SPO to nije bio. Nije bila ni demokratska stranka, ona koju su napravili na početku, odnosno obnovili je rad Mićunović, Đinđić, Pekić, cela ona velika ekipa. Čavoški, cijela ona velika ekipa koja, da kažem, ponovo nastavila rad demokratske stranke. Tu je bio i pokojni Desimir Tošić kao neki kontinuitet. On je bio predsednik komandine demokratske stranke, one Grol Davidović, pre samog početka rata. Tako da i preko njega on je bio predsednik stranke, napravljen jedan kontinuitet te stranke. I ona je jedan brend, da kažem, u Srbiji, pošto mi je vrlo malo držimo do tradicije, ali to demokratska stranka je nekakva tradicija u srpskom političkom društvu. I ja sam uveren da SPO to nije bio. SPO se bazirao na dve ključne komponente. To je bio antikomunizam i monarhizam. I tu je bio autentičan. I članstvo SPO-a je bilo tu, ja se sećam tog perioda odlično. Mislim, nije bilo nikakve sumnje. Kasnije, mislim, do 9. marta je došlo slučajno, ja to znam. Mislim, neki od mojih najboljih prijatelja su bili jedni od glavnih organizatora u tehničkom smislu. Jedan je, recimo, obezbedio da uđe od Vrčenja u pozorište. S njim sam prijatelj, evo već, 30 godina. Do tog sukoba, do svega toga je došlo slučajno. Mi smo izašli i trebali smo da srušimo tih par urednika, kako smo nazvali TV Bastilje, zbog tih saopštenja, to je danas bi morali da budu demonstracije tripodnevno šta se radi. Kad pogledate ta saopštenja, šta su oni rekli, Budihina, ona je Šestakov i ona ekipa sa RTS-a, pa to je smešno, kao da se zbog toga vukne ljudi i organizovao demonstracije, oni skoro padoše s vlasti. Oni su se uplašili. Oni su jedva uspeli da nagovore Mesića. I Mesić je na to pristao. A ti tenkovi su izašli, mi to nismo znali, nenaoruženi. Tenkovi bili onako strašni jer su veliki i ogromni do polici, a nismo imali nikakvo naoružanje na sebi. To se zna. Stali ste kod ove dve stranke, obe su iz perioda pre 2000-te, odnosno obe su iz perioda s početka 90-ih. Jel možete sada kažete da li bi se nešto slično ili slična optužba, sumnja mogla izneti za stranke koje su nastajale posle 2000. godine, da su nastale u orkestraciji državne bezbednosti? Pa ne, mislim da nisu, ali to su onda, vi neki put niste ni svesni da ste počeli s njima da sarađujete. Mislim, to je milion, to je jedna ozbiljna služba. Uza te unutar političke, ona je zato i nastala. Pre svega za borbu protiv unutrašnjeg neprijatelja. To je njen uvek bio glavni zadatak. Ne ono za što ona, čim ona treba se baviti kontraobaveštajnom zaštitom nacionalnih interesa, nego pre svega, to je tajna služba, to je mnoge stvari koje postoje u Srbiji, to nisu ideje srpskih komunista, to su ideje boljševika, koje su bez obzira i na onaj sukob 48. godine između njih nastavljene da se gaje. To je bilo njima pod kožom. I onda vi niste ni svesni kad neko počne da vam rastura stranku. Imaju te metode, imaju svoje ljude u mediji, imaju to svuda. To se i danas vidi. To se vidi recimo kod novinara ili kod nekih analitičara koja je ovako, da kažem, obična, poštena, prosta neka javnost smatra za neke korifeje
borbe za slobodu, oni su daleko od toga. Jer kad god je ključni moment, oni onda moraju da se aktiviraju. I uvijek u ključnim momentima, u nekim krizama koje postoje, koje dolazi do toga da treba se izađe na ulicu ili i do nekih teških stvari koje su afere neke u medijima, da se aktiviraju ti spavači koji relativizuju stvari, koji recimo uvijek imaju nešto da kažu protiv opozicije. Kada je opozicija ovdje, to je meni najsmešniji paradoks. Ovdje se, koliko se vremena ovdje troši na ovim slobodnim medijima da se napada opozicija? Mi ćemo da se kritikuje, da je to u redu. A mi živimo u jednom nenormalnom društvu. Mislim, u jednoj diktaturi mafijaškog profila. Mislim, ko ima neku korist od toga što ćete kažete kao, evo, opozicija ne radi ništa ili, mislim... Je li to od 2012. ili od ranije? To od 2012. je sad jedan kontinuitet. Pa evo, recimo, mi danas imamo... A nije od 2007. 2008. ili od 2004. ili od 2000. Pa bilo je i tada toga. Znači, uvek je toga bilo. Znači, svi se kad pogledate, evo, kad pogledate ko su bili, ko je vodio sve državnu bezbednost unazad svih ovih godina. Pitao sam vas zbog nečeg drugog. Transparency International je radio istraživanje i recimo, oni su 2000. godine konstatovali jak skok korupcije po percepciji građana. Odnosno, kažu da je korupcija kakva je nastala od 2000. godine nadalje bila značajno veća od korupcije do 2000. godine. Pa se onda pitam, u stvari, kad kažete da mi imamo mafijaše ili slabu ili lošu državu, zarobljenu državu na vlasti, je li to ono što je stiglo sa Vučićem ili je to možda ono što čega je bilo i pre Vučića, sa Tadićem, sa Koštunicom, možda sa Đinđićem? Pa bilo je, mislim, u svim periodima bilo, tu nema nikakve sumnje. Uopšte, ja ne želim nikog da amnestiram. Ali ovo je sada došlo do jednog savršenstva. Razumete? Evo, recimo, Tadićeva, da kažemo Tadićeva vlast, figurativno. Ne možete da kažete da nisu bili mafije, nije bilo. Mafijaši su bili, da kažem, pod zemljom. Bubaš vambe. A ovi su ih vratili. Mi objektivno, sad svi mi koji se srećemo tog jednog osjećaja koji imate kad idete na ulicu. To je onaj koji smo imali 90. godina. Kada smo se plašili mafijaša, da se neko ne ubio na ulici, da se neko ne pretuče. Vaša ocena našeg predsjednika i njegove vlasti je jako neobična i značajna. Mislim da ljudi treba da je znaju. Neće pasti na izborima. Kažete vi. Znači, ovaj režim neće pasti na izborima. Zanimljiva stvar, to nikada nam nije palo na pamet kada je u pitanju Demokratska stranka Borisa Tadića. Podrazumevalo se, a i videli smo, pokazali su da su bez problema predali vlast onda kad su ga izgubili na izborima. Zašto je vama sada nezamislivo ili teško zamislivo da bi ovaj režim mogao odstupiti tako što bi izgubio izbore? Pa ovdje su ljudi dosta lako, mislim, dosta lako kritikuju tu, da kažem, dosovsku vlast, uslovno rečeno, za sve i svašta, ali zaboravljaju tu stvar koju ste vi sad spomenuli, da je, recimo, nakon ubistva Đinđića, Živković, s obzirom da je video da nema većinu, po istraživanjima javnog mnjenja raspisao izbore i izgubio vlast. Koštunica se isto, kada je osjetio da nema većinu, raspisao izbore. Niko nije gurao mandate do kraja da izgubio je vlast. Tadić i samo za 60.000 glasova izgubio vlast. Mogu je nekim izbornim matematikama postaviti da zadrži, da je napravio on saradnju sa SPS-om, ne bi Toma Nikolić predsjednik, ali vlada bi bila drugačijeg sastava. Znači, oni su bez ikakvih problema. Znači, rezultat, jedan od dobrih rezultata 5. oktobra, što smo imali, da kažem, prilično poštene i fair izbore, na kojima je vlast mogla da izgubi svoje pozicije. I to se događalo sve do 2012. Ja mislim da je to danas više nemoguće. Mislim da bi morali da pobedimo Vučića sa milion glasova razlike, da to bude toliko očigledno, pa da on eventualno nešto prizna. Ne može, znači, sa mafijom, vi očekujete od mafije da se ona ponaša u skladu sa nekim standardima. Ona će se ponašati u skladu sa standardima dok god može da sve organizuje, da ne može ništa da dovede u pitanje njihovu vlast. Ali ako bi došli u tu situaciju da mogu da izgube, ja mislim, moje su prognoze vrlo pesimističke, šta oni još mogu da rade? Zato je ovaj slučaj s ovim momkom narodom u Beograd paradigmatičan. Šta će tek da rade kada im se kare stvarno bude zadrmo? Kada oni budu pomislili da im se zadrmo? Razumete? Znači, ja ne verujem da samo izbori mogu da dovedu jednog dana do mirne tranzicije i promene ove vlasti.
Mislim da to je svi učinu. Zato što ovi koji su na vlasti imaju mnogo toga da štite. Mislim, evo, s toga smo svi svedoci i Koštunicu i Tadića u Beogradu. Možete vidjeti na ulici, idu ljudi sami da ode normalan život. I tog Dinkića isto. Ali, ja nekako ne mogu da zamislim ove korife, ove srpske radikalne stranke pretvorene u Srpsku naprednu stranku, da tako mirno žive. Mislim da je to... Znate, kada se vi povežete s mafijom, kao što su oni povezani, mafija vas onda tretira kao sebi ravne. Ne tretira vas više kao neki kao političara. Vi uđete u jedan žrvanj iz koga više ne možete da izađete. Počinete razmišljati kao oni i na kraju neki put vam se desi da stradate zbog toga. Tako da ja mislim da to je iluzija da nešto može se dogoditi na izborima. To bi značilo da će se nešto dogoditi van izbora? Pa, mislim, ja lično to ne možem, ne može niko to da priželjkuje. A mislim da to, s obzirom kakva je Srbija zemlja, kakva Srbija ima istoriju, ja mislim da to malte ne... ne znam ko bi mogo, mora neka velika sila, ali... Ali to bi morali... Ajmo da stanemo na ovom mestu, da se ne bi desilo da i vas ili mene policija privede da objasnimo šta smo hteli reći rečenicom koja je bila pomalo ezopovska, a sasvim sigurno nije bila zla i nije bila nikakvo kršenje zakona, ali izgleda da njima više nije dovoljno, odnosno da više ne dozvoljavaju ni da se takve rečenice izgovaraju. Gospodine Gajiću, malo pre ste rekli da smo svi donekle naslednici u duhovnom smislu, u smislu navika i odnosa prema vrednostima naših predaka i naših roditelja. Da li možda nečim što mi se čini vaš uporni ili dosledni antikomunizam, protivljenje državnoj bezbednosti, tajnoj policiji i tako dalje, da li vi možda nastavljate sa svojih 50 i kusur godina da bijete bitke svoga oca ili svoga dede ili nekoga drugog iz svoje porodice? Nisu li vas oni i njihove političke sudbine odredile u tome gde ste danas, u ideološkom smislu? Pa to je nesumnjivo. Mislim, to je nešto od čega ne možete pobegnete. Meni je deda, majčin otac, umro u emigraciji u Parizu 51. godine. U njegovoj emigraciji. A ja sam rođen u emigraciji moga oca. U Marseju, u Francuskoj. 24. marta 1965. Jes, isto kao Koštunica. Ne znam, da smo rođeni isti dan. Tako da vas to po prirodi stvari opredeli. To je nešto što je tema u vašoj kući. To su neke porodične uspomene od kojih čovjek ne može da pobegne. I to vas, nisam ja, da kažem, u tome usamljen. Imate na stotine i na hiljade takvih porodica, ne samo u Beogradu, nego svuda po Srbiji, koje su tu kroz to prošle. Ali to, ja mislim, nama daje jednu čvrstinu u karakteru. Ja nemam nikakve dileme kad su te, da kažem, ključne stvari u pitanju. I vidim, evo, da kažem, i moje život ušao u neku, da kažem, treću fazu, vidim da je to... Se ništa ne menja. Moj otac je bio, to je ovako jedna interesantna epizoda, on je studirao političke nauke u Parizu. I Dragiša Cvetković, onaj predsjednik vlade, poslednji, onaj vlad, Cvetković Maček, ona vlada u Kraljevini Jugoslaviji, je u Parizu bio neka vrsta mentora za srpske studente. Pomagao im je da se upišu na fakultet, da dobiju neki smešta, eventualno stipendiju. Vrlo su ga ovako cijenili zbog toga, imao je kao bivši predsjednik vlade veze tamo u Francusku, mogao nešto da pomogne. Uglavnom, on je organizovao, ko hoće od studenta da ide u London da sluša Slobodana Jovanovića. I moj otac je bio među onima koji su se prijavili. Ajde samo da kažemo ime, Milorad S. Gajić, je li tako? Beogradski advokat. Jest. I onda je on bio među tim studentima i došli su, Slobodan Jovanović je bio jedan čovjek koji je i kod običnog i polupismenog sveta u Srbiji bio ime i veličina u Srbiji pre drugog svjetskog rata. I osuđen kao ratni zločinac od novih vlasti. I onda je on njima držao to predavanje, uglavnom tema su bili neki zapisi njegovi iz drugog svjetskog rata. I na kraju, kad je završio, onda su se oni okupili oko njega, on je bio dosta star, on je 56. mislim umro.
u nekim poznim godinama i oni su se okupili još nešto da čuju. I on im je rekao, deco, ja ne mogu to da napišem, jer će moja politička istorija se piše, da se čita. Aj samo da znate, kaže, Srbi cene samo Miloševsku vlast. Oni ga gledaju, njih pitaju, razumete što ću da kažem? Pa oni prostoruju, pa ne znamo, nismo sigurni. On kaže, cene samo Batinu. To je procena jednog od najvećih umova naših u zadnjih 200 godina. A drugu stvar koju im je rekao, rekao je, to je 53. Rekao je, i danas, znači iz te pozicije 53. i pre 100 godina, glavni problem srpske nacije je neznanje. Vidite kako je to aktuelno i danas. 2 miliona ljudi glasa za Miloševsku vlast. A neznanje caruje. Zato je to, kad kažemo neko to genetsko nasljeđe. Vidite, stvari se ne pomeraju iz one osnovne ose. Samo kratka, kako mi kao društvo u pitanju. Samo kratka digresija i onda nastavite priču o Miloradu, zato što se nastavlja na ovo što je Slobodan Jovanović rekao, meni je to potpuno nov podatak. A Birodijevo istraživanje iz ove godine jeste da 80% građana Srbije je sklono autoritarnoj vlasti, a da pritom sa tih 80% je prilično pravilno i ravnomerno raspoređeno među ljudima različitih obrazovanja i pripadnicima različitih političkih opcija, ali ta sklonost, šta ste rekli, Miloševskoj vlasti, je tako? Da. Odnosno, vi ste rekli vlasti uz pomoć štapa, Batine, je tako? Je stvarno nešto što je, izgleda, ima kontinuitet u posljednjih, vi sad rekao ste 70 godina, ali malo, kako je rekao. Pa imaju duže. Dobro, ali mi smo imali jedan razvoj tamo od početka 20. veka pa do tih nekih 30-40 godina. Imali smo jedan razvoj u kome smo se, da kažem, razvijali smo se kao društvo, stvorili smo jednu elitu koja je bila evropska klasa. Imali smo i te političke stranke, vi kad budete pogledati na političare onog vremena, koja sve vodio te stranke, ko su bili ministri, gdje su završili škole, to je jedna klasa koja je mogla da parira tadašnjoj Evropi. Bila, mislim, u odnosu na današnju državu, mnogo ozbiljna. Međutim, taj kontinuitet je onako, ne samo kod nas, isto to se desilo u istočnoj Evropi, na jedan drastičan i užasan način presečan. Ovdje se danas, to je neki jerez da to pomenete. Kako, što je bilo u Srbiji 45? Koliko ljudi je pobijeno bez suda? Koliko ljudi ima koji ima oduzeta imovina? Kako je uništena građanska klasa u Srbiji? Desetine hiljada ljudi su tako ubijeni. Danas kad čujemo neko priča, kaže za vreme Tita se živilo divno. Mislim, to je jedna blasfemija. Da vi hvalite jednu diktaturu. Mislim, dobro, živjelo se, to je i moje djetinjstvo, živjelo se mirno, bezbedno, ne mogu kažem. Bilo je neke što se stvari postavile. Bili smo neka pravna država. Ne čujući, da kažem, tamo gdje nije bilo ideologije, mogli ste sa nekom izvesnošću da znate kako će neki vaš pravni problem, koji će mu biti krajnji ishod. Bilo je važno da se ne umešate u politiku. Pušto je Tito i ovo, bilo je malo nekih disidenata, neki ventil se pusti. Tu i tamo da se ispriča neki vic u kafani protiv Tita. Nema dobro, niste veze. Li se vi osjećali slobodnije u onoj državi nego u ovoj današnjoj? Pa nisam, naravno. A niste? Pa, mislim, ja i vi kad bi ovo pričali 86. U pola emisije bi nas već uhapsili. To nemojte. Mene su već hapsili, bi to dobro. Pa verujem, tako da mislim, to ali ne može se, moj lični osjećaj je da je, ako izuzmemo govor, zabranu govora o tri stvari, a to je o Titu, o partiji i o Jugoslovenskoj narodnoj armiji koji se nisu smeli pomenjati u negativnom ili izrazito u negativnom kontekstu, sve drugo je bilo dozvoljeno. A većinu građana onog prostog sveta koji danas seče sam sebi prste zato što je ostao bez posla, nisu uopšte zanimali. Niti Jugoslovenska narodna armija, niti ih je zanimao Tito, niti ih je zanimala partija. Oni su gledali od čega žive. Sad ću vama da ponovim podatak koji se meni čini značajnim. I nemojte misliti da sam komunista. Bio te to Tito nekad u Valjevu? Jeste, više puta. Samo 3% studenta Filozofskog fakulteta dolazi iz porodica radnika i seljaka danas. A nekad ih je dolazilo 30%. Pričamo o tome, sad mi imamo strašnu socijalnu stratifikaciju, je li tako? Da imamo ljude koji su zarobljeni u svojim selima ili svojim porodicama, koji nikad ih ne mogu prevazići. Vrlo je verovatno da će vaša deca
jel tako, postati advokati ili postati intelektualci, ljudi koji će zarađivati od svoje... Neće, svi su otišli drugim putem, nemam nijednog advokata. Tu sam šansu izgubio. Ali se bojim da će zbog toga što više nema skoro ni jednog autobusa ili ostao jedan autobus nedeljno koji će decu iz nekog od planinskih valjevskih sela dovesti do srednje škole u Valjevu, mnoga deca ili skoro sva deca ostati bez školovanja samo zato što nam nije valjao onaj sistem koji je imao stvarno mnoštvo mana. Ali je imao i svoje prednosti, slažem se. Ja imam utisak da smo... Nisam ja nerealan i neobjektivan. Bilo je mnogo stvari koje su tada bile bolje nego ove koje su danas u raznim stvarima. Postojalo i neko poštenje je postojalo. Ostalom, ajmo da vidimo. I vi i ja smo, a i vaš otac je, mada je sudbina vašeg oca je bitno drugačija i nije za poređenje sa vašom i sa mojom, pričali svašta i radili svašta u vreme vlasti i socijalista i komunista. Niste vi bili, jel tako, neko ko je ćutao i držao jezik za zubima. Diplomirali ste 89. godine, to znači da ste svoju mladost proveli u prvim godinama posle Titove smrti, jel tako? Da. Ali ni vas ni mene nije ona vlast progonila za ono što smo radili. Pa da vam kažem što... Obratite pažnju. To je tih zadnjih 10 godina. Ali obratite pažnju, i vi i ja ćemo biti pritvoreni tek u demokratiji. Da vam kažem nešto tačno, ali kako da vam kažem, taj period o kojem govorite tih zadnjih 10 godina posle Tita, to je period, da kažem, Labudova pesma tog društva Titovog, tih 10 godina, ono je slabilo, već ste po 86. 87. su počele da se pojavljuju i neke knjige koje su počele da revidiraju i našu istoriju koja je bila zvanična do tada, pa su zabranjivane. I od strane, recimo, tog istog Miloševića sa mesta onog sekretara beogradskih komunista, da bi posle dve godine on postao neki nacionalni vođa Srba. Znate što ja mislim, jedna stvar o kojoj često razmišljam, 90. godine, kada je propao taj formalni komunizam, naše društvo, mislim, da je neka inteligencija, se podelilo iz tog starog Saveza komunista. Jedni su otišli u te nacionaliste nove, SPS, radikali i to, a jedni su otišli u ove kao liberale, građaniste, ove, da kaže, prozapadnog tipa. Iz te partije iste. I oni drže tu političku scenu manje više uspešno svih ovih 30 godina. Ta podela koja je napravljena na 90. Svi su isto iz istog šinjela. Kad pogledate, mnogim strankama su ove levice, intelektualne, evo recimo u Građanskom savezu, to su, mnogi su bili korifeji komunizma. Mnogi su bili, da kažem, verovali su mnogo u taj komunizam. Pa evo ti imam danas, imate recimo ove naše sjajne karikaturiste, Koraks, Petrović. Mislim, ja to pamtim. Moj otac je prestao da čita Danas, kad je počela Latinka Perović da deli lekcije o demokratskom društvu. Rekao mi je, pa stvarno neću to da slušam i da čitam. Pa mnogo smešno. 74. godine u Kragujevcu, paljenje knjiga u organizaciji Latinke Perović i ondašnjeg Saveza komunista. Ne znam da li vam je otac govorio o tome. To je bio pokušaj nekog razjašnjavanja u kulturi. U mojoj porodici niko nije bio komunista. Ja sam nikad nisam bio komunista. Imam presudbu za verbalni delikt iz vremena dok je Tito još uvek bio živ. Sa nijansom nisam bio u zatvoru. Ali sam dopao zatvora u demokratiji. Za vas važi potpuno ista stvar, kao što važi i za mene. Pritvora, da. Pa ja bih zapravo mogao reći da nisam bio u zatvoru, da sam bio sam u pritvoru. Ne znam da li ste vi štrajkovali glađu za to vreme i ne znam koliko ste bili, ali ja jesam štrajkovao glađu za to vreme i nije mi to nešto bitno pomoglo. I sad obratite pažnju, znači neko ko vam ne dolazi iz komunističke porodice, nikad nije bio komunista, bi imao problema sa onim vlastima zato što je govorio šta misli o njima, danas bi rado ovo čudo u kojem živim, u kojem gledam šta se dešava drugim ljudima, u kojem sam ja relativno obezbeđen, ja bih ovo čudo rado zamenio sa onime, jer sa onima se moglo i znalo, postojala su neka pravila, moglo se ići do određene granice. Je li tako?
ako ih previše ne dirate, neće vas streljati i poslati na Goli otok. Oni su tim operacijama završili u vreme kada je vaš otac postao disident. Tako, posle toga se nisu bavili brutalnim nasiljem. Ali mi danas imamo vreme privida, laži, obmane, iscrpljivanja, siromašenja. Imamo vreme lažne demokratije, imamo vreme, ideološko vreme u kojoj se od nas očekuje da jednako mislimo i govorimo o stvari koje iskreno ne mislimo, da bismo mogli mirno živeti. Imamo vreme u kojima na televizijama nije zgodno pozvati Vladimira Gajića, ili zna se gde Vladimir Gajić može da gostuje, jer postoji mogućnost da će da kaže nešto protiv režima. A Aleksandru Obradoviću, evo, čoveku koji je zbilja junak našeg doba, ostao je bez posla, progone ga, on ne zna da li će ikada više, ili da li će dobiti posao, da li će završiti u zatvoru ili neće, umjesto da dobije orden. U svakoj pristojnoj zemlji on bi dobio orden. I vi onda kažete, živimo u vreme antikomunizma. Ne, ja se ne mislim to. Nije li ovo vreme brutalnog, divljeg kapitalizma u kome mi imamo možda najveći ološ u istoriji na vlasti, a da taj ološ, čini mi se, povezati ga sa onim Titovim komunistima, čini mi se kao preterana ocena. I vi ih ja i znamo kakvi su. Bili su loši, ali su imali stila. Ovi ljudi danas niti imaju stila, niti imaju dobre namere, niti su dobri. Znate, mislim, i, naravno i ovaj, da kažem, kapitalistički svet, po znacima navoda, se menja na gore. I danas vi više ne možete da vidite razliku. Oni čak u pojedinim stvarima ulaze u to da potkopavaju vrednosti i temelje na kojima su zasnovane te demokratije pre 200 i više godina. Znači, do jedne fašizacije tih društava, jezive. I ja koji sam onako bio fan, da kažem, Zapada, veći deo života, baš zbog te borbe protiv komunizma, preko sam to tako ideološki gledao, i već posle onog 11. septembra došlo do jednog zaokreta. I izgleda se u zapadnim, ovim velikim silama pre svega, im se dopalo ovo i sad ide se sve više i više sa tim sužavanjem tih demokratskih prava u kojima su ljudi živeli jedan dugačak period u tim društvima. Ja ne vidim sada više suštinsku razliku između tih društava i oni koji su tradicionalno nisu bila demokratska. Ta se linija gubi. Ono što je danas propaganda, ono što je kontrola propagande, je jedna strašno sofisticirana, naravno, na jednoj visokoj tehnološkoj platformi, je nešto što me kao građanina ove zemaljske kugle onespokojava. Nemam više nikakav, nemam lepu reč da kažem za ove zemlje koje vode, da kažem, zapadni svet, pre svega velika, ne znam u čemu oni danas mogu da smatraju da imaju misiju, da kažem, da predvode čovečanstvo. Objašnjavajući omađijanost u kojoj živimo i da najveća uloga pripada masovnim medijima, izrekli ste, čini mi se, jednu veoma značajnu ocenu koja govori zapravo i o širini vašeg obrazovanja, da ono nije samo niti usko pravno, niti je uobičajeno za svet u kojem danas živimo. Pomenuli ste Hanu Arendt i protumačili ste da ovo što u čemu mi živimo nije tu tek samo zato da bismo bili netačno obavešteni o prirodnim režima, nego zbog čega, recite? Pa da, to sam iskoristio sam tu jednu njenu misao da je to stalno insistiranje na lažima koje se plasira društvu, da nije motivisano da ljudi poveruju u te laži, nego da prestanu da veruju u bilo šta drugo. I sa takvim narodom možete raditi šta hoćete, jer on izgubi sposobnost i kapacitet da sudi, da ceni na racionalan način stvari oko sebe. I to se danas nama dešava na globalnom nivou. Znači, na globalnom nivou. Mislim, kad je moguće, nije važno sad nekom su, mislim, na kraju krajeva nama nije manje više ni važno, ali ceo svet je bio uključen u kampanju između
na posljednjim predsjedničkim izborima u Americi između Bajdena i Trumpa. E, taj detalj kad ga isključi iz programa nekoga koji je još uvijek predsjednik te države, to je nešto što je poruka u kom pravcu idemo. Ja mislim da mi više nećemo biti, da svet više neće živjeti na osnovu, na onaj tradicionalan način, da kažem tradicionalan, na koji je navikao do skora. Užasno se menja na gore, užasno je nepoverenje svuda po svetu u ovu kampanju oko ovoga famoznog COVID-19. Ja sam, recimo, došao u situaciju da nikom više ništa ne verujem, ni lekarima, ni medijima koji o tome govore. Da je vrlo opasno je postalo da kritički mislite. Ako se usudite da postavite neko pitanje, recimo, koje je van ovog mainstreama oko COVID-a, oko eksnjačila na rasproga se za antivaksera, i odmah su spremni da se s vama obračunavaju. Znači, suzbija se mogućnost da ljudi postave pitanje, zato što, recimo, zdravlje je u pitanju. Evo, ja sam bio sad skoro sa mojim profesorom Radovanovićem, ne N1, ja sam ga pitao, mi će, a sad kad dođe ova treća vakcina, onda ide odmah u januaru četvrta, pa peta. Pa mislim... Jeste li vakcinisani? Ja sam se vakcinisao i to, da kažem, najviše na molbu familije, jedan deo familije mi živi u Brazilu, onda je tamo bilo stvarno opasno i ajde, nisam mogao ni da biram, ali mi se inače činilo da je ova kineska koja je napravljena na tradicionalan način, rekao, ajde, to sam... A to zvuči kao da se izvinjavate. Zvuči kao da se izvinjavate ili kao da... Ne, izvinjavam se, ne, to je moja odluka, mislim, nema tu... Mislim, ja kažem, vezi nekih uzroka koji su... Jeste revakcinisani? I revakcinisan sam, ali mislim da treću vakcinu neću da primim. To što više... Znači, bavim se time ovako, da kažem, amaterski pratim. Zanimljiva je stvar to na... Pratim tu, recimo, ima jedan... Imam jednog bliskog rođaka koji se time bavi, onako na naučnom nivou. I sad sam skoro gledao, poslao mi je grafikon sa John Hopkins univerziteta iz Vašingtona. To znači ono Ivy League, jedan od najboljih na svetu. Sad je to neki iz Kurira vest. I onda imate tu od marta 2020. do oktobra 2021. tu krivu smrtnost na milion, jedino na milion stanovnika može se uproseći. I onda ćemo vidjeti, Brazil je nažalost prvi, ali sve ove najrazvijenije zemlje sveta, Amerika, Britanija, Francuska, Italija, svi imaju duplo više mrtvih recimo nego Srbija, a pet puta više nego Belorusija. A mi smo kao tragični što imamo vakcinaciju samo 41%. A ovi što imaju 80% imaju duplo više mrtvih od nas. Čekajte. Ne prepričavate, nego pričate o istraživanju koji je neko vaš blizak... Ne, ja sam to, imam u telefonu, mogu poslije mislije da vam pokažem. On je učestvovao u istraživanju? Ne, on to prati, pa mi je to poslao. Prosledio vam je istraživanje sa John Hopkins? Da, znači, ima ova dijagram. John Hopkins, sad su objavili, sad skoro. Mortalitet na milion stanovnika, COVID-19, mart 2020. oktobar 2021. Brazil je prvi, Sjedinjene Američke Države su drugi, Italija, ne znam, jednostavno, Francuska, ovo ono. Svi imaju duplo više mrtvih od Srbije. Srbija je isto dosta visoko. Italija ima duplo više vakcinisanih. Duplo više mrtvih na milion, da vam kažem, i duplo više, svi imaju duplo više su vakcinisani. Mi smo tu s Nemcima, egal, malo te ne ubraju mrtvih na milion, a recimo ta Belorusija, dok mi imamo 2000 i, ne znam, 300 na milion, imaju 400. Znači, evo sad ovdje... Ako vas do sad nisu okarakterisali kao antivaksera, onda budite sigurni... Da vam kažem što to uopšte ne interesuje, ja sam se vakcinišao. Zanimljiva je stvar... Ali hoću da postavljam pitanje, hoću da mi daju objašnjenje koje se daću. Na N1 vi niste izrekli ništa što bi bilo ovako dalekosežno po zaključcima koji slede iz podataka koje iznosite. Vi ste rekli nešto što je, čini mi se, potpuno bezazleno. Ukazali ste da postoji pravni problem, i to značajan, sa obaveznom vakcinacijom. I to je sve što ste rekli. Da, i u toj emisiji objasnio sam, to je stvar onako notorna, uopšte neću ni sa kim da se oko toga ubeđujem. Znači, po našem zakonu, po tom nekom članu
mislim da 33, da bi se uvela obavezna vanredna imunizacija. Jer postoji ona obavezna koju smo svi prošli, ono polio, sve ono što je, kad ste dete, dobijate obavezno. Poput one sa velikim boginjama. Jeste, ali ovo je obavezna vanredna, moguća. U momentu kad je pisan zakon, nije ni postojao ovaj COVID. Ali se zakon tako napravi da predviđa buduće, uvek možete očekujete te neke velike zarazne bolesti, pandemije. Ima neka tri, ministar može da donese odluku. Da spreči širenje zaraze, sve što je normalno. Ali ima tri sistema zaštite. Ima zavod ovaj za imunizaciju, ima komisija, koja po zakonu, inače, ne ovaj krizni štab, nego ta komisija bi morala da vodi celu stvar oko pandemije u ovom trenutku, a ne ovaj krizni štab koji ne postoji, ni u jednom propisu ne postoji osnov za taj krizni štab. I neophodna je preporuka Svetske zdravstvene organizacije. Tu je Radovanović rekao, pa ne, oni mogu da zovnu pa da pita, pa to je jedna stvar potpuno neproverena. Kaže, uvek oni mogu da nabave od, pa ne, ja mogu, zato što Svetska zdravstvena organizacija deluje na globalnom nivou. Neće oni da kažu u Srbiji da se uvede obavezno, nego to mogu samo kažu na nivou celog sveta. Ali evo, Amerikanci, znači njihov FDA, oni ne preporučuju sa treću vakcinu. Dobro, a obzirom da vladate dobro logikom, vaše je obrazovanje klasično, je li tako? Da. Išli ste u Zemunsku gimnaziju? Ne, nisam išao u Zemunsku gimnaziju. Ja sam ono dete onog Šuvarovog sistema, pa sam išao, tad sam stanovao u Zemunu, išao sam u prva dva razreda u Zmaj, onu srednju školu. Tu sam bio sa Džem, nažalost spokojni, mi smo školski drugovi. On je mene zvao školski. Posle sam stanovao na Dorćulu, pa smo se stanovali i viđali. To su ona dva razreda zajedničke osnove, jel? Jeste, ona prva dva. A posle sam išao u finansijsku školu. Ona je imala prodornost na pravni fakultet u Milana Rakića, tamo pored Zvezdara. Tato je bila jedna vrlo solidna škola. Volao sam tamo da idem i nisam išao u Zemunsku gimnaziju. Samo onda da razvijem argument dalje. Pretpostavljam da vam logika nije strana izbog prirode posla kojim se bavite. Čime onda objašnjavate da u šok sobama u teškom stanju završavaju prvenstveno oni koji su nevakcinisani, a ne oni koji su vakcinisani? Jer ako uzmemo da je tačno ovo što ste rekli da... Pa ja nisam siguran da je taj podatak tačan. Ja mislim da su... Imamo jednu studiju... Na globalnom nivou... Evo, gledao sam podatke iz Izraela, to je jedno otvoreno demokratsko društvo, da je se ipak očekivali su, ne znam, da će Izrael da bude s obzirom na onu brzinu i ogromnu masovnu vakcinaciju, da će biti prva zemlja koja će da istrebi. Pa su sad zemlja među najgorima po situaciji trenutno koju imaju. I ravnomeran je odnos u bolnicama ljudi koji su imali težu kliničku sliku, pa mogu da idu u bolnicu između vakcinisanih i nevakcinisanih. Ali niko, i mislim da je tako i kod nas, to je jedna propaganda, kao 5% su, a svi su, ja mislim da to nije tačno. Sumnjate u stvari u zvanične podatke. Sumnjam u sve što naši govore, sumnjam u sve te zvanične podatke. Ali recimo, primetio sam jednu stvar, ovo kako kažete, ovo je logika, primetio sam da u bolnicama nema jedino ovih koji su preležali COVID. Njih nema u bolnicama. A zašto? Mislim, opet govorim kao laik, a na osnovu logike. Pa zato što je prirodni imunitet vas jedini štiti. A čuli ste za ljude koji su po dva puta preležali, kojima se vraćala bolest? Čuo sam, ali hoću da vam kažem, ali nema podataka. A koliko je u bolnicama onih koji su preležali? Njih u stvari nema u bolnicama. I ima toga, znam i ja neke slučaje da su dobijali i po dva puta. A jedan i prvi i drugi put u blagoj formi. Važan je, mislim, to se inače zna, da je prirodni imunitet bolji od svega ostalog. A ovo ćemo vidjeti, pošto inače ova vakcina nije napravljena kao što su napravljene tradicionalne vakcine, koje su po 20 godina, evo za HIV, 30 godina ne može se naći vakcinu, a pokušava se. Svi pokušavaju da nađu vakcinu. Nije to lako, ali se radi ozbiljno. Ovo... Čuo sam da su u Norveškoj, sad ne znam da je to tačno, negdje sam pročitao vest, sad ograđujem se, da su proglasili su COVID-19 za običan grip i ukinuli sve mere. Evo, moja čerka je sad trenutno u Švedskoj, nosi masku na aerodromu, onda su joj pitali što nosi, pa ona navikla.
Kaže, ne, ovde sad nose masku samo oni koji su bolesni, nema potrebu, ste zdraviji. Idete bez maske. Četvoro dece imate, ali tako? Da, i troje unuka. Od 2017. ste dobili prvog unuka, ako dobro, dobro pamtim, ali tako? Jeste, da. A odajete utisak nekoga ko je relativno mlad ili za kojim nije već cela ta priča roditeljska pa, i dedovska? Rano sam počeo, tako da to su rezultati, to što sam postao formalno deda, to je zato što sam prvu ćerku sam dobio kad sam imao 23 godine. Dakle, počnete rano, sve dobijate rano. Moja majka koja je mene rodila kad imala 20, nepunih 21 godinu, ona već ima pravnuke. Tako da... Majka vas je rodila u Marseju, je li tako? Majka me rodila u Marseju, da. Na sredozemnoj obali. Da. Jel još uvek ustajete rano da biste šetali svoje tri psa? I dalje, bez obzira na pse, nažalost sad je ostao samo dva. Ovaj najstariji je umro, imao već 17 godina. Igrate golf, tradicionalni srpski sport, je li tako? Da, da. Otkud vam golf u Beogradu i u Srbiji? Pa, to je slučajnost. Ja sam inače igrao ceo život fudbal. I uopšte ne volim ove sportove, ove muške, gde nema kontakta. I volao sam fudbal, košarku, to je sportove, da kažem, mora muške se igra. I u jednom trenutku sam morao prestanem da igram fudbal. Možete se, igrao sam veliki fudbal, pa mali, do neke 46-7 godine. I onda dođete u situaciju da možete stvarno da se povredite. I mnogi dobiju infarkt. Više ne možete da kad igrate cijel život fudbal, onda igrate da pobedite. I ostaje tih sat vremena, kao da imate 20 godina, se ponašate, što je dosta opasno. Slučajno sam otišao dole, bio napravljen golf teren. Nadi, neko mi je preporučio, bio je jedan fenomenalan čovjek koji je došao iz Južnoafričke republike, to je jedna od glavnih destinacija za golf u svetu. Tamo je postao, igrao je golf ozbiljno i postao je ovaj pro kao trener. Jedan gospodin onako obučen, kao dandy. I ona si nagovorio mene i još jednog prijatelja. Naučimo, prođemo kroz tu akademiju, kao ajde, vi ste advokati, kako ne znam, igrate golf. I to smo prošli i onda kad smo završili i položili, morate da imate položen taj ispit za green card. Ne možete da izađete, golf teren je mnogo skup da udarate po onom terenu, a da niste prošli osnovnu obuku. To se zove green card. Da možete bilo gde u svetu da igrate. I onda nam je rekao, gospodo, kad smo mi to sve prošli i malo se zagrijali, ajde, počet ćemo i da igramo, on je rekao, protiv side ima leka, protiv droge ima leka, protiv golfa nema. Uništit ćete porodicu, biznis, prijateljstva i... Meni je to bilo smešno, posle sam vidio da je to tačno, to je jedna strašna zaraza. I možete da igrate dok god možete da hodate, a kad ne možete da hodate, ima onaj auto, pa i tad možete da igrate. Provedete 4-5 sati na vazduhu, a da je božanstvena, mislim, sve ove vlasti su, i ova vlast je održi u izvanrednom stanju, što se tiče čistoće i vidi se da se vodi računa na svakom koraku. Provedete 4-5 sati na vazduhu, na suncu, ja zato stalno imam malo boju, to je zbog toga što sam stalno na suncu. I onda i kad putujemo negde, po nekim destinacijama gde možda se igra golf, kad je ovde zima i loše vreme. To je jedno strašno zadovoljstvo, eto. Tako da, srećan sam što igram golf. Imate 56 godina. To je otprilike zlatno doba, je li tako? Srednja životna doba. Jeste li zadovoljni sa onime što ste uradili u životu? Pa jesam. I profesionalno i privatno? Jesam, nisam se, da kažem, nisam se nečem nadao, ne znam čemu. Pa to nisam imao neka velika očekivanja od svog života, pa da bi sad shvatio da nisam stigao do toga. Nisam imao nikakav... Imam jedno prirodno samopouzdanje koje me čini zadovoljnim. Držim ceo život, svoj život u svojim rukama. To nisam nikad dopustio nikome da preuzme kontrolu nad mojim životom. I to me je napravilo da budem slobodan, da se bavim profesijom koju obožavam. I... Mislim, nemam nikakve neke specijalne, deca su mi odrasla, svi su samostalni ljudi. Studirali su u inostranstvu, svi žive napolju, nažalost. Nemam više nikoga ko živi ovde. Kako se osjećate zbog toga što su vam deca daleko? U redu. Mislim, potpuno okej, to je njihov izbor. Što su vam rekli, što su otišli? Pa, mislim, nisu, to je posledica toga što su krenuli rano.
da putuju, da idu, da se ponegde školuju. To su bili njihove samostalne odluke. Život ih je poslao, da kažem, otvorile su im se karte. I odlučili su da žive tako kako danas žive. Mislim, vode neke normalne, obične, pristojne živote. Stalno su tu, dolaze, koliko treba. Ja imam priliku da negde putujem. Ko će od Gajića ili ko će od gospodina Miloradovih unuka ostati u Beogradu? Ajde vidimo, vaš brat Filip. I on ima 40. Ali njegovi su dvoje u Zagrebu. Da. Filip je poznati reditelj i glumac, je li tako? Yes. Osnivač pozorišta na Dorćolu. Yes. Znači, postoji mogućnost da njegova deca ostanu ovde? Pa mislim, otkud znam, možda će neko od moje deca jednog dana se vrati. To je, kažem vam, to je njihov život. Ali Filip od dvoje deca živi u Zagrebu, on ima dvoje deca sa Lucijom Šerbeđijom. Oni su u Zagrebu, Sergij i Anastasija, a od dvoje, najstarije i najmlađe su u Beogradu, najstarija moja ćerka Natalija, ona u Beogradu, i najmlađi sin, Nikifor Jovaniki, on ima dva imena, ovo, građansko i crkveno, on je u Beogradu, pa ne znam gdje ćemo, šta će njihovo živo da donese, to sad ne znamo. Često se nađete na meti tabloida. Napadi na vas su često ili su po pravilu neosnovani ili su iskonstruisani. Ponekad budu opravdani sa time kada upotrebite neku prejaku ili tešku reč. Rekoh u najavi da govorite često bez dlake na jeziku i da ste skloni fraze. Ali ponekad zloupotrebljavaju pojedine stvari iz vaše profesionalne ili iz vaše političke lične istorije. Da. Jel ima toga? Jel se osjećate neprijatno? Jel ljudi zaziru od vas? Pa ne verujem da. Mislim, ljudi koji me poznaju, siguran sam da ne zaziru. Hajde vidimo, ali malo ljudi vas, relativno malo, kada kažem mnoštvo, mislim na puk, jel tako? Onaj puk, recimo u Srbiji, koji vas viđa na televiziji, poznati ste po tome, ali ne znaju ništa o vašoj životnoj priči, o tome šta ste sve radili. A naročito onaj puk koji će, recimo, možda, ako se opozicija saglasi, imati priliku da glasa za zajedničku listu koju biste vi možda predvodili na beogradskim izborima, ako ih bude, naravno, ili ako koalicija ove tri stranke bude učestvovala na njima. Po onome što je na jednom mestu rečeno ili na par mesta rečeno, vi biste mogli biti zajednički kandidat opozicije na izborima za Skupštinu grada Beograda. Ne očekujem da vi o tome kažete bilo šta. To se možda čak i najmanje zavisi od samo vas. To je poverenje koje bi vam eventualno mogle ukazati. I nije ni važno, da. Jeste važno zbog nečeg drugog, zbog toga što vas potencijalni glasači zapravo ne poznaju dovoljno. Znaju da izgledate kao roker u najboljim godinama. Da. Pa ne, meni nije važno, to sam to da kažem, nije važno uopšte, nego meni nije važno. Mislim, da li bi to bio ja taj kandidat ili ne bi bio, mislim, meni lično to. Kad je u pitanju moja porodica, oni to, svi su protiv toga. To da znate, nemam podršku. Pravo u kući nemam podršku, a sad treba da tražim negde drugde podršku. Ali, Šta su kontroverze? Nije to. Šta su kontroverze u vezi vas? Pa ne znam, ima raznih tih, znate, mislim, ti ovo što pišu u mene, to tablidi što pišu. Ja sam ih jedno vreme, jedno dvoje, troje sam tužio, sve sam ih dobio na sudu, a onda sam odustao, više neću to da radim. I uopšte, ja dosta imam ovih, koliko hoćete imam ovih predmeta da tužim ove te medije po ovom zakonu javnom informisu zbog tih uvreda, klevetanja. Ali inače, svima govorim, treba od toga da se odustane. Prvo, naš sud to podržava. Faktički svojim presudama podržava taj način tabloidnog pisanja i govore. Vraćamo se na temu koju smo započeli. Ajmo samo objasnite ovo, šta se to dešava, a kako to da naši sudovi zapravo dosuđuju sve manje i manje novca i time staju na stranu prekršioca, odnosno tabloida koji objavljuju svašta o ljudima. Sud tu ima, niko im to ne ograničava. Sud ima tu jednu poziciju, mogli bi s jednom pravoslavnom presudom da uteraju strah u kosti svima kad je u pisanju taj stil pisanja. Kako? Tako što bi dosudile nekome nakadu štete, tamo da je za to ima osnova, recimo dovoljno kažu,
jedan mesečni bruto prihod informera, da to bude naknada štete. Sve što... A doveli bi pet advokata, svaki dan bi im advokati gledali naslove i što su napisali i im kažu ovo pusti, ovo nemoj da pustiš. I ovo što vi kažete, jedan put bi bilo dovoljno. I ovo što kažete nije ništa neobično, to je način na koji mediji i sudovi funkcionišu u svetu. Svuda, naravno. Vi možete, vi, ako ste spremni da lažete, svesno, da nekom uništavate privatni život, karijeru, posao, sve to što oni rade godinama ovde protiv ljudi, sud bi to mogao da sredi, verujte mi, za 6 meseci, za godinu dana. Koliko ono beše da je miliona, stotina miliona evra Đilas ukrao? 600? Ne znam, 619 miliona. E, znači, znači, nešto što je sasvim lako dokaziva neistina je toliko puta ponovljeno u masovnim medijima i na naslovnim stranicama tabloida. Moglo je biti sasečeno u prvom, odmah na početku, može biti sasečeno danas samo kad bi neki od beogradskih sudova, je li tako? I neki od beogradskih sudija imao hrabrosti da primeni zakon. Jeste. I da učini uslugu svima nama. I apelacijom da to svima, da. Ne, to bi onda se odnosilo i na njih. Neki put su i, da kažem, i druga strana metan ovaj, nepoštenih napada, da kažem. Dobro, što sudija to ne bi uradio? Zato što mi nemamo nezavisan sud. Nismo ga ikad imali. Vidjet ćemo da ćemo ga jednog dana dobiti. To je ona vaša teza od 1945. godine, mi nemamo... Nemamo i ne postoji sudska vlast ovde, ovde podela vlasti. Ni u komunizmu nije ni postojala, a sada je proklamovana, ali je jedinstvo vlasti, isto kao i za vreme komunizma. Ali ona je bar bila neka partija, nije bio samo jedan... Ne, ja se sećam te strašne Titove rečenice, da. A sudije se drže zakona ako pijam plotu. Da, ne morate baš da se držite zakona ako pijam plotu. E, to je znači ta horor rečenica. Jeste, ali danas ništa ne postoji sem predsjednika Vučića. Izborni sistem je napravljen tako. Ali čekajte, ljudi koji učestvuju u javnim diskusijama političke stranke, parlament, ne samo ovaj, nego onaj od pre, u kojoj su bili ljudi kojima ste vi verovali, u kojima je puno ljudi verovalo. Znači, mi sve govorimo zapravo o nečemu što ne postoji. To da podela vlasti postoji, da postoji sudska, da postoji izvršna, da postoji zakonodavna, vi kažete da od 45. ili od 50. godine država ima punu kontrolu, a to znači i uticaj na sudije da vrlo često ili po pravilu sude onako kako to političari hoće. Jel to u stvarima sve? Koje su političari zainteresovani, što ima, da kažem, najveći broj, da kažem, predmeta, znači, je običan. Mi ne živimo u obmani od 2012. godine ili od 2014. ili od 2017. kad je izabran Vučić, mi živimo u obmani, znači... Pa pun je bio, da vam kažem, što je ovo za period prethodne vlasti, ovo što radikali zovu žutih. Pun je specijalni sud bio tih predmeta, privredni kriminal i tako, 50-60 predmeta. Ali ja sam u nekim od velikih tih predmeta učestvovao. Kada, kao da kažem... Kao okrivljeni ili ne, kao advokat? Kao advokat. I, ne kao okrivljeni, naravno. I suma sumarum, vi vidite da to borba protiv konkurencije. Uklonite nekog konkurenta iz biznisa tako što mu namestite da ga uhapse, da ga drže jedno dve godine u pritvoru i da ga uništite. A posle, pošto nije bilo dokaza, sud donese oslobađajuću presudu. Šta ovo me vredi to? Evo, ja sam jedan od branilaca sa Predraga Bubala, koji je uhapšen samo zbog toga što je u tom trenutku, to je 2012. godina, dolazak ovih radikala na vlast, povratak na vlast. Ja ih zovem uvek radikali, oni su radikali, ništa drugo. I onda im je trebao, neko je rekao kao 24 privatizacije, ne znam, trebalo im je neki zgoditak, kao neki ministar. Stalo je bilo pitanje kako ti primeti na organizovanog kriminala nikad nema neko iz vlasti. E, evo ga, Bubalo. I onda su ih ukapšili, držali ih u pritvoru 7-8 meseci. 10 godina traje taj... Dva puta su oslobođeni prvostepeno, sad se čeka konačna odluka apelacijnog suda. Ali hoću da vam kažem, to je sukob na nivou konkurenata u biznisu u Srbiji. Ovde je još 90. godina su tadašnji veliki tajkuni ovde ustanovili jedan princip da se krade po zakonu, ja to tako zovem. Donosi se propisi koji njima odgovaraju. No, posle, neko hoće da kaže pa ovo je zloupotreba, kaže kao nema to po zakonu. Vi ne znate da se to tako kreira.
i da se kreira ta pravna situacija da to u stvari budu krađe na osnovu zakona. I kao što vidite, evo, koliko je godina prošlo, ko je osuđen pravosnažno, neki ministar, neka velika vlast, neki policajac? Niko. Tu možete kažete ono, kako se kaže, riba ribi, ovaj... Vrana vrani, oko ne vodi. Ja sam ove priče o upotrebi zakona ili o instrumentalizaciji zakona u korist jedne korporacije ili jedne grupe ljudi prvi put postao svestan posle razgovora sa ministrom Verbićem, gde se ispostavilo da je zakon o udžbenicima bio onakav da ga je lično predsednik vlade Vučić menjao dotle dok izdavačka kuća Klet nije bila zadovoljna, a ona je za pritisak na Vučića koristila evroparlamentarce i Angelu Merkel. Ali zato ti veliki patrioti, evo koliko su godina na vlasti, nisu u stanju da iznesu pred parlament zakon o jeziku i pismu, koji Srbija još uvek nema. A su uradili sve da jedan nemački izdavač dobije monopol, a da ovaj, recimo, naš profesor Kavčić bude ometan u jednom humanitarnom poslu. Što ste bili u pritvoru? Pa bio sam u pritvoru bez razloga. Kako ste se osjećali? Potpuno okej. Mislim, da vam kažem što lakše vam je kad ste, prokazate da ste nevini. Onda i kad poznajete tu proceduru i sve to. Ja sam znao da će to kratko da traje. Bio sam 23 dana u pritvoru. Ako dobro pamtim, ništa loše niste uradili, nego je toliko navodili ste nekoga... Faktički sam ometao tadašnji jedan biznis plan tadašnje vlade da se odredi ko će da kupi imovinu Geneksa u privatizaciji. To je 2007. godina. Jeste, pošto smo tu bili okarakterisani ja, Miki Savićević koji je bio pre mene. Mislim, ja sam tamo bio incidentno i slučajno na tom mestu vršioca dužnosti direktora posle Mikija Savićevića, a on je naravno, da kažem, legenda Geneksa. Onda smo mi, da kažem, uklonjeni iz javnosti za jedno kratko vreme. Koliko ste bili? Ja sam bio 23 dana. Kasnije obustavljen postupak. Morao sam iz principijelnih razloga da tužim državu, naplatio sam je nekad u štete za neosnovno lišenje slobode. Ali eto, to je neka stvar koja se protiv mene, kad god nešto argumentovano kažem, oni mi zalepite tu sliku. To je bila ona vlada Koštunice, G17. Da kažem, našao sam se na jednom putu onima koji su u to vreme vladali Srbijom i nisu mislili ozbiljno neku štetu da mi nanesu, nego eto, da mi skrenu pažnju šta može da mi se desi. Meni su ponudili 1600 evra. A ja sam rekao da ću ja da dam taj novac tužiocima i sudijama koji su me neosnovano pritvorile i osudile prvostepeno, samo neka oni idu 3 nedelje u pritvor. Međutim, nisam dobio nikakav odgovor na taj predlog. Ja sam posle tog pritvora postao neka vrsta fantoma slobode. Počeo sam razmišljati o tome kako je tim ljudima, koliko ima tamo ljudi koji ne treba da budu, koji su nečijom voljom. Ovo što ste vi sada rekli, vi govorite o drugačijem profilu, ali video sam ih. Ima oni koji zaslužuju da budu, ima ljudi koji su tu igrom slučaja ili potpuno nevini čak. Jeste li promenili odnos u nekom smislu, u nekoj meri, prema instituciji pritvora? Jeste li počeli drugačije gledati ljude koji su u pritvoru ili vam je potpuno isto? Već ste bili advokat koliko, 15 godina pre toga? Da. Pa mislim, kako vam kažem... Je vam to značilo išta, to iskustvo? Pa značilo mi je. Ja uopšte to ne smatram za lošu, za neku lošu stvar u svom životu. S obzirom da je malo trajalo, sada sam bio 6 meseci, da to ne bi to mislio. Ali kratko je trajalo, to mi je jedno iskustvo. Upoznao sam tamo interesantne ljude u ćeliju koju sam služio od tih 23 dana. Jednog od njih sam posle branio na specijalnom sudu za neku trgovinu ljudima. I ste dosta li povezani sa nekima od njih, izuzimajući njega? Pa ostao sam u nekoj vezi, jedan od njih je posle kasnije umro. Kako se oslovljavate? Školski? Ne, mislim, nemamo neki... Školski se, tako me je zvao Jay, kao školski drug.
imao sam s njim jednu interesantnu scenu. On je, ja sam stanao u Jovanovoj, tamo na kraju kod Kalemegdana, na uglu Višnjićeve i gospoda Jovanove, odnosno Kralja Petra i gospoda Jovanova je bio taj čuveni dorčarski kafić Arkade. Tu je Džej bio stalno i onda ja odem u Unai Alonso, pa kad se vraćam, sretnem ga subota, nedelja. I onda mi on je naput rekao, ti vidiš školski, kaže, ono je nakon naše društvo, ono je škola, svi neki bre propaliteti, jedino smo i ti nešto napravili u životu i tako. Mnogo je dobar bio Džej, da. Ja se sa svojima iz pritvora oslovljavam sa školski, zato sam vas... Da. Zato sam vas pitao. Ono što vam prebacuju, a da je neosnovano, čini mi se, jeste taj niz političkih stranaka u kojima ste bili. Ali vi imate jaku odbranu na kraju tog niza. Vi kažete, ova stranka u kojoj sam u posljednjih 5 godina, to je posljednja stranka u mom životu, više nikad neću biti ni u jednoj. Zato čemu se stoji tu razlika? Prvo, sve te stranke kojima sam ja bio su bila opozicija. Znači, nisam bio sekund u stranci koja je na vlasti. Znači, to su stranke koje su bile opozicija, SPO, 90-ih, Demokratska stranka. Znači, niko nije bio na vlasti. Pa nije baš tako. Kako nije? Pa bili ste narodni poslanik Deposa, je li tako? Pa nisam ja bio na vlasti. Nije Depos bio na vlasti, mi smo bili opozicija. Ja ću to vam kažem, moj stav je bio uvek isti. Ja sam bio protiv diktature. Da li Miloševićeve, da li Vučićeve sada. A menjale su se te stranke koje sam ja bio, pa sam izašao, menjale su se te stranke, ja se nisam menjao. Ogromna razlika. I nikad nisam iz opozicije otišao u stranku vlasti. Ja sam ceo život samo opozicija. Jedina vlada koju sam ja iskreno iz srca podržavao, to je bila Đinđićeva. Znači, od 56 godine koje imam, 54 godine su na vlasti ovi protiv kojih sam ja, a samo 2 godine je bila neka vlast koju sam ja lično podržavao. Ja sam mislio da je ovo, to što ste bili u parlamentu, moglo značiti da ste na neki način učestvovali u vladanju. Pritom znam da niste bili deo režima. Pa znam, sam bio poslanik opozicije. Ja sam napravio. Da, ne, nego hoću da kažem... Jeste li se vi to mirili sa Vukom Draškovićem, pošto vi ste otišli u DS 95. čini mi se? Da, vrlo kratko sam bio tamo. Nađem vas kao branioca, istražujući dokumentaciju, nađem vas kao branioca Vuka Draškovića, 93. Ili možda svoje klijente... Bio sam i njegov i Đinđićev, da. Svoje klijente ne birate po političkim simpatijama. Ne, tako kad sam branio Vuka i Danu, to je bila 93. onaj slučaj, ono kad je poslanik radikala, onaj bokser Vakić, nokautirao Mihajla Markovića, pa su izbile demonstracije, pa su uhapšeni tu noć. Vi me podsjetite, je li tog dana smenjen Dobrica Ćosić? Nekoliko dana ranije. Dan ili dva ranije, ili tu negde. A to je bila rasprava koja je trebala... Ovo je bio 1. juni, a ovo je bilo možda 31. ili 30. maj. Jesam li ja pristalica teorije zavere? To je bilo vezano. Jesam li ja pristalica teorije zavere kad razmišljam o tim danima, da pomišljam da je ceo taj skandal koji je napravljen sa hapšenjem, sa nokautom i tako dalje, da pokrije da Srbi gledaju na drugu stranu dok ovi sklanjaju takozvanog oca nacije? Da vam kažem što konkretno, ovaj Vacić je nokautirao Marković u Skupštini, su to počeli da zataškaju. SPO je bio ogromna stranka, došla 5-6.000 ljudi u roku od pola sata ispred Skupštine, počela tuča s policijom. I desilo se ono prebijanje Vuka i Danica Draškovića. To je postupak u kome sam branio Vuka. A i posle sam zastupao njegove interese, kasnije, posle 2000. godine, ja sam nasledio pokojnog Dragoljuba Todorovića, advokata, veoma značajnog srpskog advokata, u svakom pogledu, u predmetu gdje sam zastupao Vuka kao oštećenog u onom predmetu Budve. Pokušaj atentata Budve, ali osuđeni su izvršioci bili ranije u jednom predmetu, ali ovdje je bila podignuta optužnica protiv logističke podrške, znači protiv Radonjića, Baste i Romića, kao visokih funkcionera tadašnje službe. I tu sam zastupao Vuka Draškovića kao punomoćnik oštećenog, tu sam bio na strani tužilaca. Jesam ja nešto pobrkao, je li vas SPO predložio na ovo mesto u Geneksu? Jeste. Pa čekajte, kako kad ste se razišli? Pa razišljamo se i prošlo mnogo godina,
Jedno su me zvali, ne, to je bilo njihova policija, nemaju ljude. Onda su mislili da ja mogu to, da kažem, ovaj, i onda su me zvali. Ja sam prvo odbio, pa posle tri meseca, oni su stavili nekog drugog, pa posle tri meseca taj nešto nije ovaj, se snašao. Pa su me zvali, pa su mi rekli, evo, mora da se privatizuje za 8 meseci Genex po tadašnjem zakonu o privatizaciji, odnosno taj ICG, ovaj, to je ćerka firma koju je Bradovan Božović napravio. I ja sam na nesreću to pristao. Tako sam došao u ove probleme. Ovaj. I onda tamo morate donositi odluke. Ovaj. Nisam siguran, ja mislim da ste vi četvrti ili peti direktor tog giganta ovaj, bivše Jugoslavije i državne bezbednosti da, od osnivanja, je li tako? Pošto je to najmoćnija firma koja je bivša Jugoslavija. Pod punom kontrolom državne bezbednosti. Ali ovde... Jel to vreme kad su se bezbednjaci razišli odatle ili je... Pa jeste, ostali su vjerojatno neki tamo unutra, ali već je, mislim, to... Ja, znate što je za mene bilo, pošto sam imao prilike da vidim te, ovaj, te poslovne knjige, te neke PricewaterhouseCoopers, ove neke analize, due diligence, koliko dugo su sistematski uništavali taj Genex koji ima recimo 50 firmi u inostranstvu i još kad sam ja došao bio živ. Još uvijek su, mislim, to stvarno bila ogromna kompanija koja je proizvodila kasnije i ljude koji su bili jako sposobni. Tu je stvoren jedan menadžment, to su sve ljudi koji su posle otišli u privatni biznis, koji su bili svi vrlo uspešni u svom privatnom biznisu. Ozbiljna je to firma bila, mislim, pod kontrolom UDBA, to nema nikakve dileme, kao što su bile i sve spoljnotrgovinske firme u bivšoj Jugoslaviji, to neko nije bio... Ali ova bila prva i najveća. A ova je bila najveća, imala te Miki Savićević je bio najvišnji, posle Miki Savićević koji, mislim, nema nikakve sumnje da je bio jedan čovjek koji je menadžer tehnokrata, taj komunistički, ali vrlo sposoban. Sa Mikim Savićevićem ste ostali u Krunskom savjetu, je li tako? Odnosno u... Jeste, u tom Krunskom savjetu smo bili zajedno. Mislim, on po nekom osnovu je pozvan, ja po nekom drugom. Ne znam da li znate, Glas javnosti u novembru mesecu 2000. godine, oni imaju svoju arhivu na internetu pretraživu i tamo pominju da se očekuje da se vi tog meseca pridružite stranci, Narodnoj stranci Pravda, koju u tom trenutku osniva Borivoje Borović. Ne kažu da ste osnivač, ne kažu da ste član, ali kažu da se očekuje da će se pridružiti pa smo ja i, Bora bili i advokat Vladimir Gajić i Aleksandar Tijanić. Znači, pominjate se i vi i Tijanić, mada koliko ja znam, nema tragova o tome da ste, ne, da ste bilo kada kasnije učestvali. Znam da je Bora napravio tu stranku. Neko je to od novinara mislio da ja s Vojice idemo možda zajedno, pošto smo mi bili još iz SPO-a, stari stranački prijatelji. Ali Bora je tu stranku pravio, to znam, ja nikad u tome nisam... Sa Borom ste sada... Sa Borom ste sada u Narodnoj stranci. U Narodnoj stranci. Vi se ne spojili smo se, da... Vi se ne rastajete ja i Bora od nekako, bivših prijatelja. Jeste, ja i Bora nekako na kraju uvek završimo na istom brodu. Evo sad smo u Narodnoj stranci. Ja mislim sigurno da i meni i njemu to posrednji politički angažman. Već smo u godinama i ja, Boga mi i on. Ali nekako... Mislim da smo dobro odlučili, slažemo se tamo odlično. Moje lično mišljenje je da je Narodna stranka jedna stranka koja ima potencijal, veliki, najveći kapacitet sigurno u Srbiji za neku budućnost. Da će to kad kratkoročno donese neke uspehe, to ne umem da procenim, ali u svakom slučaju ima jedan kvalitet i za razliku od mnogih Narodnu stranku vode ljudi i uopšte su, da kažem, u nekom vrhu ljudi koji su profesionalno ostali u svom životu. Nisu živjeli baš samo od politike, nego su postali to što su postali u svojim profesijama. Ne bih voleo da vas izlažem riziku time što bih vas pitao šta je ono što možda zamerate ili što ne mislite da se dobro radi, jer je put od te rečenice pa do nesporazuma ili do animoziteta u stranci, čini mi se prilično... Kratak. Da vam kažem što je, mislim, ako vam nisam valjda upao u pitanje, ali šta je, recimo, nešto što mene lično impresionira kad je u pitanju Narodna stranka, to je jedna savršena unutrašnja demokratija. Ja, recimo, po prirodi stvari to inače ne trpim, ali nikad me niko nije pozvao, ni Vuk Jeremić, ni bilo ko drugi,
da mi kaže pričaj ovo ili nemoj ovo da pričaš. Nikad. Nisu vas upozoravili? Pa mislim, nikad nije dogodilo ni jedno od ovih stranaka u kojima sam bio. Uvek se vrši kontrola. Znam da se vrši kontrola i u mnogim... Prvi put imate punu slobodu. Znači, prvi put me niko nikad nije, pošto je bilo bi normalno, Vuk da me zove, Vlado, nemoj ono da pričaš, nije dobro. Razumete, nešto, ne Vlado, da, me, nemoj korak ne sa da zvati, to od mene traži. Nemoj korak sa zvati komunjarom. Da, nemoj, ne da od mene to on traži, nego da me zamoli, posavetuje. Znači, nikad se to nije dogodilo. To me impresionira. I to vas dovodi u jednu vrstu odgovornosti. Kad mislite, čekaj, možda sam sad rekao nešto što možda nisam, nemam sve činjenice, ali nikad. Jednostavno, ljudi su u zabludi, ljudi misle, recimo kad zameraju Vuku Jeremiću, evo šta je, mi smo onako freelanceri, Siniša Kovačević, ja, ono, oni misle da mi to organizovano radimo. Oni Vuk im objašnjena, stvarno mislite da ja Vladi Gajić i Siniša Kovačeviću mogu da im diktiram što će oni da rade u životu. Mislim, evo, besmisleno. I to je jedan veliki kvalitet u Narodnoj stranci. Naravno, ima stvari sa kojima, ja mislim, ne da sa kojima se ne slažem, nego mislim da u nekim temama nismo dovoljno jasni. To ja otvoreno pričam i na predsjedništvu. Ja znam kakve su naši stavovi. Nego nismo dovoljno jasni. Ne reagujemo uvek promptno i na vreme u nekim stvarima za koje ja znam kakav stav može da bude Narodne stranke. Tu ima malo, da kažem, izražene te, da kažem, diplomatije koje mi je sklon naš predsjednik stranke, koja, možda on je u pravu, to je, ja da kažem, moj lični infinitet, ja bih uvek rekao da nema nikakve dileme što mi mislimo, ali to u politici nije mnogo pametno, zato sam ja amater i ne živim od politike, a Vuk koji ima to, da kažem, iskustvo, da kažem, u pravoj politici, u primenjenoj politici, on to malo gleda, smatra da su mnogo važni, mnogo važan taj međunarodni element u politici, možda i u pravu. Tako da, eto, ali to nisu zamerke, to je onako čisto ugao viđenja stvari. Jedna od vaših najgrubljih izjava, ili najvulgarnijih, ako hoćete, bila je povodom objavljivanja nekog snimka, razgovora, u kome Vuk Jeremić ne govori ni malo diplomatski, nego govori potpuno opušteno, kao da je u hotelskoj sobi ili priča sa prijateljem dok razgovara o nekom susretu ili nečemu u Crnoj Gori. Potpuno nebitno o čemu se radi. Ali zanimljiva stvar, vas je jako pogodilo. Vi ste tad prvi put bili, čini mi se, inače umete da koristite jake reči i da raščišćavate sa ljudima, sa rečima koji su grube, ali nikada niste bili vulgarni do tog trenutka. Vas je jako pogodilo to što je neko izvadio iz neke arhive, tajno snimljen razgovor, u kome Vuk Jeremić ne govori ništa kompromitujuće. A ne sviđa nego... šta sam rekao, pravda vam kažem i kome. To sam zaboravio, sigurno ste u pravu. Obratili ste se Twitter korisniku, tajni arhiv UDBA, recimo. A, taj UDBA, baš, njega sam otkrio, zašto sam otkrio i ko je. Da, rekli ste da ćete ga zbog pretnji, pa da ćete ga zbog pretnji prijaviti. Da, ja znam ko je on. Znam ko je on, ja to sam utvrdio. Ali šta hoću da kažem? To o čemu se radi u tom razgovoru, to je nebitno, ali ono što hoću da kažem jeste da je vas je to pogodilo. Kao što vas je na drugoj strani emotivno potreslo, puštanje Aleksandra Obradovića. Pa da, recimo imate tu jednu mantru, recimo, koja se upotrebljava konkretno protiv Vuka Jeremića, kako je njegovom zaslugom smo mi maltene izgubili Kosovo, jer je on izdejstvovao da se ide na Međunarodni sud pravde u Hagu i tamo smo mi izgubili, tako da što sve nije tačno. Mislim, a ljudi jednostavno neće da se informišu, ne interesuju ih istina, to su apsolutno neistine. Čak naprotiv, to je odluka, jedina stvar za koju Srbija danas, pored one rezolucije 12.40, zašto može da se uhvati, to je ta odluka tog suda koji kaže da će u konačnom statusu da se reši na Savetu bezbednosti. Mislim, to je odluka tog suda, prvo tome, to je nešto što Srbija odgovara. To je mesto gde Srbija, da kaže, može da spreči ono što, ako hoće to da spreči. I to je onako, neki put vas to... Vrlo su teške optužbe da kažete za bilo koga da je neki izdajnik. Znači, to su uvijek, mislim, izdajnik.
To nije tek tako da... Mislim, to se kod nas je, su sve je reči izraubovane. To je rečenica. Ja sam to naviku... To je optužba koju je Vuk Jeremić uputio Aleksandru Vučiću 24. juna ove godine, samo da znate. Pa znam, ali, ali sa argumentima ozbiljnim, sa čitavim nizom, sad vi ga povežete šta radi Vučić ovih 10 godina, za njega to može da se kaže. Mislim, kad bi imali pravo, recimo, službu neku za nacionalnu bezbednost, vojnu ovu, mislim, oni bi počeli u svakoj normalnoj zemlji bi razmišljali, čekaj, gde ovo vodi, ono što on radi. Mislim, to je na... mi mnoge stvari nećemo moći nikada popravimo od onih koje je Vučić uradio. Jedna od stvari koje narod može mnogo da se, to je ovo besomučno zaduživanje koje će nas... ne daj Bože onome ko dođe posle Vučića na vlast, kad bude, da kažem, otvorio knjige i vidio šta sad on treba da radi. To je, taj će biti, taj koji tu dođe u tu njegovu stolicu, to će biti, budite sigurni, veliki mučenik. Gospodine Gajiću, 2012. godine izdavačka kuća Pečat objavljuje onu knjigu koja se zove WikiLeaks, tajne beogradskih depeša, u podnaslovu Kako su nas, recimo, okupirali. I to je mesto odakle kreću ove optužbe protiv Vuka Jeremića, ali ne samo protiv njega, nego i protiv Zdravka Ponoša. Jer se u tim depešama se pominje Vukova obećanja ili izjave američkom ambasadoru da bi Srbija mogla da pristane. Ali Vuk u tom trenutku ne govori u svoje ime, ne govori u ime predsednika Republike, čiji on ministar spoljnih poslova. I on prenosi stav države da bi Srbija mogla da pristane, samo treba Srbima to polako prezentovati. Onda vidi se da je odobrenje za potpredsednika vaše stranke za postavljanje na mesto načelnika generalštaba stiglo iz Sjedinjenih Američkih Država. To se vidi u tim depešama. Sad, ima jedna stvar koja vama ide u prilog i koji ste se vi ogradili na vreme. Pomenuli ste malo pre teoriju trećeg metka. Autor knjige o trećem metku i autor ove zbirke telegrama koji su iz američke ambasade odlazili je isti čovek. Nikola Brzić. Moglo bi se reći da je to ista izdavačka kuća. I saradnik službe. Pečat. Da, to ja mislim. Ali pogledajte, saradnik službe na jednoj strani, na drugoj strani neko bi mogao reći kada pročita te telegrame... Ti što su pričali o trećem metku, ta teorija trećeg metka. Da, da, da. Pa to sam i... To je jedan od najgorih užasa u vezi sa ubistvom Đinđića. Ali, naspram saradnika službe imamo po tim telegramima saradnike Amerikanca. Da, pa mislim... Jel vas ljuti što postoje stvari ili što postoje ljudi koji podsjećaju da se to tamo negde desilo? Recimo, ovu vrstu rezerve koju vam sada saopštavam, ja nemam prema Siniši Kovačeviću, recimo, u vašoj stranci. Naprotiv, imam, potpuno sam siguran u njegova patriotska osjećanja. Meni ono što vi javno govorite i nastupate ostavlja utisak nečega što mi je blisko, recimo, a naročito mi imponuje rezolutnost vaših stavova, otvorenost sa kojim ih, i jednostavnost sa kojima ih izlažete. Ja nisam siguran da je prosečnom srpskom glasaču blizak manir ton onoga što govori Vuk Jeremić. I ne očekujem da se vi sa mnom saglasite, nema šansi, jel tako, vi ste član rukovodstva stranke. Ne, sve su naše stranke, jel tako, liderske, svi su lideri sujetni i bilo bi strašno da neko od funkcionera stranke... Ne morate vi sad njega branite. Ne branim njega, branim vas. Ne morate ni mene, ja ću vam otvoreno reći, mislim... Ima ta, malo pre sam počeo o tome da pričam, ima ta dimenzija, da kažem, tog načina na koji pristupate rešenju nekih problema kada ste, pogotovo u odnosu sa tim velikim silama koje su užasno moćne, kojima ne mogu da se odupru, i mnogo veće zemlje nego što je Srbija ili srpski pojedinci i političari. U stvari govorite o taktiziranju. Jeste, znači sada šta je on tamo rekao, šta on stvarno misli. U kojoj mene nema nikakve sumnje da su Vuk Jeremić i general Ponoš izuzetni patrioti. Nemam nikakvu sumnju u vezi toga. A sada druga stvar je što kod nas smatraju da neko kako ima neke kontakte na zapadu, da je to potencijalni izdajnik. A evo ja ću vam reći drugu stvar. Ja mislim da
To govori jedan jako pametan čovek, kojeg i užasno uvažavam, da Srbiji je neophodan održiv sporazum sa Zapadom. Možemo mi s njima da budemo u sukobu. To je sukob u kome se zna ko će da bude poražen. Mi moramo da nađemo model, za to je potrebna diplomatija. To što Vuk Jeremić nekada kaže da mi je nemamo, što je isto tačno. Da napravimo održiv sporazum koji će da zaštiti naše vitalne interese, a neće nas dovodi u situaciju da smo u sukobu sa Zapadom, jer od tog sukoba to je lako ovako u kafani, da kažete koji šišra i ovo, mi će vremen što ćemo, ali u vremenom životu ćete da nastradate zbog toga. Ali... Ili mnogo veći nisu u stanju tome da se odupru. I u tom smislu je Vuk Jeremić i Zdravko Ponoš imaju jednu racionalnost koja je neophodna. Ali čekajte, oni, mi treba sa njima da nađemo zajednički jezik, kažete vi, ali pogledajte, načela i statut Narodne stranke su izričiti kada je u pitanju Kosovo. Naravno. Poštovanje rezolucije 1244, tačno. Poštovanje Ustava Srbije, traženje održivog ili prihvatljivog rešenja. Tačno. To je upravo ono što oni ne dozvoljavaju. Ono što se od nas traži jeste da pristanemo na njihovo rešenje. Ne, njihovo rešenje je nezavisno. Ali pitanje, stvari su u politici menjaju, menjaju se prioriteti. Ja imam utisak, recimo, nemam nikakve dokaze o tome, ali imam utisak da se tamo na zapadu malo sada revidira taj stav oko Kosova. Ne u smislu će oni od toga da odustanu, kažu ne, ovo sve, da pređu na srpsku stranu, ne. To se neće dogoditi. Ali da imaju jedan utisak i postavljaju sebi pitanje da li su Albanci na Kosovu u stanju, da li imaju kapacitet da naprave državu. Čini mi se, posle 20 godina imaju utisak da nemaju. Jer to možda bude jedno pitanje koje neće da bude više, kad je Srbija u pitanju i Balkan, prioritetno. Znate, ne može, predstavljaju, ko ipak, da kažem, računamo, Zapad mnogo zna i zna istoriju. Bosna je problem. Nije problem Bosna od ovog rata, nego je 300 godina, nemam pojma koliko godina je to prograveno polje gde se sukobljavaju velike sile, tako? Nismo mi sad napravili taj ova generacija ili generacija ispred nas taj problem. Ali i prirodno je, svi koji govore da je važan regionalni mir, da je važno da se Balkan sredi jednom za uvek, da to je bure baruta, lako dođe do rata, koji neki put mogu da iskomplikuju stvari pa da bukne i neki svetski rat iz tog rata. To je sve težnje ka tome ovako verbalne, da se dođe do tog nekog regionalnog mira u kome će svi nekako da dobiju i svi nešto da izgube, ali da ne ratujemo više nikada ako ništa drugo. Ne može da se taj koncept, ne može da se ostvari na porazu jedne nacije. A to znači srpske. Jer to neće rešiti problem. I svi oni koji misle, koji su do sada mislili da će se problem rešiti na konceptu poraza srpske nacije, ja mislim da su mnogo pogrešili. Jer to nema, mi smo ipak najveći balkanski narod. Neki kompromisi moraju da se naprave. I u tom smislu ja vidim i podršku Krivokapićevoj vladi u Crnoj Gori, koja nije Đukanovićeva vlada, koja bi mogla da se kaže da je prosrpska vlada, na jedan određeni način. Ali koja sarađuje, vidite, imate jednog čovjeka, Krivokapića, koji s lakoćom sarađuje sa Dritanom Abazovićem. Nema nikakvih problema. Bolje nego s ovima Vučićevcima, ovima iz Demokratskog fronta. Znači, ja mislim da taj posljednji pokušaj Mila Đukanovića, posljednjeg ovog komunističkog diktatora uopšte u Evropi, da zarad svog opstanka na vlasti krene u jednu tako drastičnu stvar da faktički preotme crkvu koja tamo postoji skoro 1000 godina, se završi od njihovim teškim porazom. To više ne može da se vrati. Ali je neki osnov da se možda razmišlja da se na Balkanu velike sile dogovore, da se to nešto napravi, a da ne bude koncert da Srbi nastradaju. Ja mislim da to misli, to je nekako, ovo je da kažem neka moja misao, ali nije samo moja, ali to je otprilike nešto kako stvari vidi Narodna stranka. Naravno, mi tu vrstu nekog izdajstva nikada nećemo napraviti. Mi ne tražimo podršku
za demokratiju u Srbiju i tako što ćemo da obećamo, evo, mi ćemo da uradimo ovo što Vučić nije teo, to ne dolazi u obzir, ako neće nam daju podršku, ne moraju. Ja sam očekivao da ćete u programskim načelima ili u statutu biti nejasni ili dvosmisleni kada je u pitanju pristupanja NATO-u i kada je u pitanju Kosova. Ne, niste, uopšte nema nikakve jednostranosti. Jasno stoji napisano da ste za vojno neutralno Srbiju, što onda isključuje pristupanje NATO-u za koje bi vas neko mogao optužiti, eventualno da krijući to hoćete ako ste američki ljudi. I sasvim jasno, se zalažete praktično za više od onoga što je Vučić u ovom trenutku dao. Odnosno, izvinjam se, u većoj meri ste patriote nego što se Vučić pokazao patriota dajući sve što je od njega traženo kosovskim Albancima. Sa ovim insistiranjem na poštovanju Ustava, rezolucija 1244 i tako dalje. Ukratko, vi biste stavili ruku u vatru da ova dvojica koji se pominju iz vrha Narodne stranke u Wikileaks depešama beogradskim, a nisu američki ljudi. Da, bez sumnje. Siguran sam u to. Ajmo samo da vidimo šta je to što se desilo u poslednjih nekoliko dana oko zajedničkog nastupa na izborima. Vaša stranka je, čini mi se, napravila korak dalje, je li tako, u približavanju stavova i u nastupu eventualnom na izborima. Jel možete reći što? Pa mi se držimo toga, da kažemo, samog početka da je neophodno da idemo kao jedna kolona, ako budemo uopšte doneli odluku da izađemo na izbore, da je kičma te, da kažem, osovina te opozicije i su Narodna stranka, SSP i Demokratska stranka, da to treba da bude nukleus u kojoj eventualno drugi mogu da se okupe, da nećemo da pravimo greške kao što je bio DOS-2, da to treba bude u tom smislu formatirano. Ostali ste uporni u svom stavu. Jeste i... Da ne treba svako da čini jezgro. Da manje stranke. Da manje stranke ne treba da čine jezgro. I sad se ide u tom pravcu. Sad ne otkrivam puno detalje, posle da kažem, to su neki razgovori koji su da se za sada izvojeni. Ja mislim, ali se ide u odličnom pravcu. Postignuta je jedna saglasnost oko ravnopravnosti ova tri faktora, znači Narodne stranke, Stranke slobode i pravde i Demokratske stranke, i između njenih lidera postoje i neke ideje u vezi sa eventualno novim personalnim rešenjima, koja su isto, da kažem, postavljena na fer osnovama. Mislim da smo se već dogovorili, manje više. I to je jako dobra vest. Ćemo iza toga odlučivati da li hoćemo da izađemo izbore ili ne. To me u stvari više zanima, ne zanimaju. Da, to je nešto što moramo da ocenimo. Prema onako nekom našem uvidu u neku stvarnost u javnosti, Bojkot više nema takvu podršku kao što je imao prošle godine. Pošteno govoreći, ove stranke opozicije, još jedan Bojkot, teško da bi mogao da prežive. Mi radimo, to ljudi toga nisu svesni. Mi smo bez banke. Znači, mnogo je teško biti opozicija u Srbiji. Nadljudske napore zahteva. Sa ucenama i kritici. Mali broj članova i aktivista i od tog malog broja imate one koji su, koji stvarno, evo ja recimo, neki put se zabrinem za ovog Miki Aleksića da ne naruši čovjek sebi zdravlje. I onda mi smetaju te kritike besmislene koje dolaze iz neke fotelje iz Beograda kao opozicija, ništa ne radi. Pa mislim, snimat ću se u računam. Miki Aleksić je na posebnoj meti Vučićevaca i medija, možda i zato što je čovek koji nam je prvi doneo vesti o Jovanjici, čovek koji je progovorio o vezi predsednikovog brata, je li tako, sa tim slučajem, i zato što nam stalno iznova dolazi sa informacijama. Ste vi ponekad pomislili otkud Miki Aleksiću informacije koje prezentira? Siguran sam da ste pomislili. Pa imamo i mi, pa bavimo se i mi obaveštenim radom. I nisu više oni, ne postoji više jedinstvo u vlasti kao što nekad postojalo. Dobro, ali ima jedna američka... I dolazimo do informacije iz njihovih redova. Ima jedna američka agencija koja se bavi obaveštenim poslovima u sferi trgovine drogom, je li tako? Ona se zove DEA. Jeste. Da li je DEA jedan od izvora koji... Ne, naši izvori su domaći. Ne služimo se stranim izvorima.
domaći izvori naši, a sada da li Deja ima utjecaj na naše domaći izvori, to sad stvarno ne znam, to je bilo baš mnogo Deja. Budemo to upućeni. Koga biste procenili vi kao čovjek koji je iznutra za najprepoznatljivije lice ove Narodne stranke? Pritom, ne govorimo o tome ko je dugo prisutan, nego ko je taj koji je danas najčešće u medijima ili ko se najviše pominje. Ne bi se reklo da je to Vuk Jeremić, je li tako? Pa, da vam kažem nešto. Znate, tu u Americi kažu, ako hoćeš da uspeš u politici, prvo i u osnovnim uslovima budeš predsjednik, moraju svi da te znaju. Nije važno da te znaju po dobru ili po zlu, a moraju da te znaju. Ne, teo sam sugerisati, zar to nije Miki Aleksić? Pa, ne znam, sad prvo kažem, nisam pravio sad tu neku, da kažem, sondažu. Mislim da su u ovim medijima u kojima mi možemo da dospemo, da su dosta zastupljeni su predstavnici Narodne stranke, pa i Vuk, i Ponoš, i Miki, i ja, i Sanda, i Kovačević. Mislim, kako vam kažem, nešto na neki način mediji nas zove, mi dosta često imamo što da kažemo. Za vas se, to je isto važno. Za vas ostaje utisak da ste neka vrsta slobodnog strelca. Pa i ja sam, ja to i ne krijem, a i nikome ne sputava. Ali, mislim, dobro, ja se nisam opredelio da budem političar, ja sam advokat. Ja se politikom bavim na svoju ličnu štetu, nema nikakve sumnje. Jednostavno ne podnosim diktatora i ove mafijaše. I spreman sam na žrtvu u vezi sa time. Ali nisam planirao da živim od politike. I naravno, to je sve stresno i volio bih da živim u nekoj zemlji i da Srbija postane društvo, da ne mogu se setiti kako se zove neki ministar ili... A mi to pitanje da ćemo ikad postati. A mislim, to sada što vi, da kažem, neki način implicirate ovo Miki Aleksić, hoću ovu stvar da vam kažem, naravno, to je isto stvar koja je proverljiva. Znamo mi, ogromna je kampanja vođena i protiv Vuka Jeremića, medijska, strašna, mislim, to mora se priznat. Neki put više ne možete izađeti iz tog gliba. Mi sad treba imati 3 godine prostora da ga samo hvale pa da malo popravi tu svoju situaciju. U najvećoj meri su te kritike neosnovane. Ali ja recimo ne znam nikoga u Srbiji ko se bavi profesionalnom politikom ko može s njim da se poredi u kompetentnosti za bavljanje politikom. On je svetski školovan. On ima ogromno iskustvo za ne mnogo godina. On ima 46 godina. To je jedan profil koji može da parira u svetu. I nemamo takve ljude. Naši političari u većini slučajeva su amateri. Realno, on nije amater. On vodi jedan međunarodni časopis koji je svetska liga. Nije bez veze njemu to dato. Ima kontakte po svetu sa, da kažem, ne govorimo o političarima, nego o misliocima današnjim, koji su sam svetski vrh. Nije to sve bez veze. Znate, kad ode u Vašington i u New York, kontakte koje on ima lične, koji su važni i za Srbiju, ne za njega lično, prevazilaze mogućnosti naših političara. To se naravno, kao što se nikad nije kod nas cenila ta kompetencija, ne ceni se ni sad, nego se gleda na... Kod nas se gledaju druge stvari koje nisu toliko važne, na emotivnom nivou, da li ima harizmu, ti simpatičar, neki simpatičar. A vi kad nešto racionalno odlučujete, vi birate nekoga, kad idete kod majstora, nešto simpatičeš, prije dobro viceve, nego zna pobrlja kola. Da, to što će da vas zabavi, nećete imati od toga mnogo koristi. Moj utisak je da su dve najprisutnije i možda najuticajnije persone iz sveta opozicionih stranaka, Marinika Tepić i Miki Aleksić. Moguće, možda i najpopularnije, vrlo verovatno. Zato. Slažem se. Mene je malo uplašila jedna situacija od pre par meseci, čini mi se, kada mi se učinilo da prepoznajem tragove spina u prepozicioniranju Vuka Jeremića kao ruskog čoveka, preko izjave čoveka iz Dosta je bilo, jeste bili kratko u stranci gospodina koji se zove... Grupa građana. Udruženje građana. Da, grupa građana, nego sam zaboravio ime čoveka. Radulović, Saša. Da.
Vi nevaljalci umete da napišete za njega Ludi Radule, što nije u redu. Govorimo, kad kažem vi nevaljalci, ne mislim na vas lično, govorim o Twitter društvu. Yes. Ne govorim ništa lično, niti vaše. Gospodin Radulović je izrekao nešto što liči na strašan spin, a da koristi Vuku Jeremiću. On je saznao od Sergeja Lavrova da su mu, ili već od koga, ne, od Saše Jankovića je saznao da mu je Sergej Lavrov rekao da je Vuk Jeremić dobio 5 miliona dolara za predizbornu kampanju 2017. godine. Od koga? Od Rusa. Od Rusa. Govorili su ranije da dobio 5 miliona dolara Amerikanaca. Da, ali obratite pažnju, na to vi ulećete. Kao kad vam neko nabaci loptu i kažete Radule, cinkaroš. Znači, vi ne odbijate, nego dajete dodatan spin. I zapravo ideja je u suštini lepa i korisna, to je pozicionirati Vuka u javnosti koja možda ne razmišlja puno, sa time da bi on mogao, da postoji mogućnost da on dobija novac od Rusa. Ma niko ne dobija nikakve pare, to budite sigurni, mi smo bez zvonjka. Razumete, mislim, nema govora o bilo kakvim parama, onda to niko ništa ne finansira. Ne, pričamo od 2017. godine. Znam, dobro, tu možda su, ne znam sada, mislim, te detalje, nisam u to posvećen, ali... Znate šta, mislim, ne može to da se neke stvari koje su realnost, koja postoji od uvek, obrišu gumecu. Znači, ovde, po mom ličnom mišljenju, sem ona promjena na vlasti 1901. kad je ubijen poslednji Obrenović... Nemojte, 1903. 1903. kada je ubijen Aleksandar Obrenović. To je, ja mislim, autentična promjena srpska unutrašnja. Mada kažu da su Rusi imali utjecaja, ali deluje više po ovakvim istorijskim izvorima da je to naša autentična promjena. Poslije toga su sve promjene bile uz utjecaj pre svega Zapada. Čekajte, a ona 2003. 100 godina kasnije? Pa sve. I nemam nikakvu sumnju da su sve promjene vlasti bile pod uticajem spolja, ogromnim, većim ili manjim, i uvek, u mnogo većem slučaju, to ne vidim, iako se ovdje kažemo maligni ruski uticaj, ne vidim tu Ruse. Počeo Tita, koji je postao to što je postao tek u stvari kada je dobio legitimaciju Čerčilovu, britansku, pa i američku. I koji se onda poslije suprostavio 1945. kako je bio uz podršku Zapada. Mi smo bili satelit Zapada, ali kao socijalistička zemlja. Da pokazujemo kao primjer lageru, pa ne morate da budete u socijalizmu pod Rusima. Evo može, evo vidite, ovaj Tito, on sam. Ja isto razvija socijalizam. I sve te promjene, Pinošević je bio njihov igrač do 98. Ja to znam, ja sam bio u opoziciji. Faks jedan nam nisu kupili nikad. A opoziciju su uništavali, specijalno Vuka Drašković je izdajnik, ovo on, američki čovjek i te gluposti. I sve ovo... Tadić je pao s vlasti kada je istovremeno postao suvišan i Rusima i Amerikancima. I mislim, nije dovoljno samo jedna od te dve sile, kaže ovo. To će se desiti i Vučiću. Uz, naravno, i neko javno mnjenje u Srbiji. Ne mogu ni oni da ga... Vi kažete da njega održavaju na vlasti Evropska unija i... Svi ga održavaju. Pa sve ova von Kramon je sad skoro rekla da Srbija napreduje izvanredno. Ajde kaže da... U zaduživanju. Pa ne, mislim, ajde da je rekla, kao Srb, neki, kažem, da upotrebi neku formaciju, ali izvanredno. A mi od njih kao tražimo neku pomoć, kao pa dajte da i mi živimo u nekom pristojnom društvu, šta smo mi Bogu skrivili. Oni podržavaju, oni znaju milion puta bolje od nas egzaktno šta oni sve rade. I on ima njihovu podršku. Pa ne znam, mislim, do kancelarka Nemačke, mislim, ga je potpuno njen projekat, on ga je toliko ga podržavala pred svaki izbore. On pred prošle izbore dođe mu i Merkelova, i Lavrov, i Putin, mislim, svi ga podržavaju. I onda narod kad vidi, pa vidi Vučić. Tako. A ovama opozicija izdajnička, pa to je mnogo smešno. Što vam je značilo ocena da bi naša advokatura trebala da ima karakter? Šta ste podrazumevali po time da advokatura treba da ima karakter? Da treba da ima karakter? Da. Pa da ga nema. Pa nisu advokati ništa, neki, da kažem, specijalni deo društva,
Oni su manje više onakvi kako sam, kako smo mi narod, kako smo mi društvo sa dobrim i lošim osobinama. Ali ipak neka, da kažem, profesija koja smatra da bi trebala da bude elita, a nije, bi trebala da zasluži tu poziciju za koju sebe samouvereno smatra da ima, a u stvari nema. Ja držim uramljenu u kancelariji izveštaj UDBA 1952. godine partiji o stanju u advokaturi. To je jedan izveštaj, vi kad pročitate vidite da je to sve tačno, to materijalna istina, jer oni se tu, oni ne podmeću, nego partiji, znači daju izveštaj pravo stanje. I onda kažu, recimo, ima 748 advokata u Srbiji. 438 su pripadnici i simpatizeri pokreta Draže Mihajlovića, četnika. 200 i ne znam koliko su Nedićevci. Znači, pa onda ima ovoliko... Potpuno tačne podatke. Tačne podatke daju. Znači, nisu proverili u Bobu. Pa onda kažu, ima ovoliko homoseksualaca, ima pedofila, ima ovoliko religioznih, ima ovoliko masona, ima ovoliko rotirajaca. Znači, sve znaju. Izvešte od advokata. I onda na kraju zaključuje, kaže, samo 14 advokata od svih su pripadnici Narodnog fronta. A i ti 14 nas lažu, samo da bi, ne bi bili strahali, mi ne preduzimamo neke mere. Znači, niko nije uz novu vlast. Dok osvete UDBA predlogi u advokaturi. I onda na kraju kažu, prema tome savjetujemo partiji da poradi na tome da ova važna profesija postane deo novog socijalističkog društva i tako da je. Ja to držim uravnjeno, zato što su oni to uspeli. A to je na nivou, posle toga, na nivou posle statistička su... greška je, znači ta podrška koju su komunisti imali 52. godine je na nivou statističke greške. 14 od 700 i nešto. Pa da. A ne, a ovi kažu i oni nas lažu. To oni kažu, i ti 14 laže. I šta su onda preduzeli? Pa eto, napravili su posle toga od advokature jednu službu koja je tu uvek kad zatreba, ne pravi nikakve probleme. Evo sadašnja rukovodstva, ova poslednja, su, da kažem, oni su sebe proglasili da su partneri sa vlašću. Stalno u izvanrednim odnosima sa ministrom pravde, bez ikakvog uplitanja u važne društvene teme koje bi molila advokatura da pokreće. Kao i iz celog pravosuđa, pa koliko je ovo advokata, ne znam, ali ima 10 advokata koji otvoreno govore u javnosti. Ukupno, od 10.000. Sudija ima 2-3, tužilac ima 2-3. Nema ukupno 15-20 ljudi iz cijelog tog, iz tih desetina hiljada da su odvažni, da nešto kažu, pokušali nešto urade. Pokušali ste da unesete promenu u svet beogradske, pa može se reći i srpske advokature, obzirom da je Beogradska komora najveća u Srbiji, ili tako? Osnovali ste neku vrstu pokreta, Bolja advokatura, 2015. godine. Da, to je nastalo nakon onog štrajka koji je neslavno završio, ako ima veliki potencijal. To je jedini uspeh koji je neka društvena grupa napravila protiv Vučića, jer je taj štrajk naterao vlast da izmeni one neke sporne odredbe zakona u vezi sa javnim beležnicima i u vezi sa porezima kada su u pitanju advokati. Nažalost, on se završio jednim trulim sporazumom i, da kažem, bačeno u vodu ono što je advokatura stvarno tada mogla da napravi. I onda smo mi napravili... Oko 150 vas je bilo u nečemu što se može nazvati pokretom Bolja advokatura. Jeste. 150 se tokom sledeće dve godine na neki način organizujete ili povezujete i to se završava tako što vi postajete novi predsednik advokatske komore Beograda. Meni nije bilo jasno ko je tu, ko je tu šta. Moglo se pretpostaviti da je gospodin Tintor, koji je današnji predsednik, povezan sa vlastima, ali to je sve negde na nivou rekla kazala. Dok se pre nekoliko dana nije pojavio gospodin Kokanović, ako sam dobro zapamtio ovo ime, vaš kolega, koji je insajderski ispričao o tome da su dogovori o tome da se uguši vaše udruženje, napravljeni u kabinetu ministra Stefanovića, da je učestvovao gospodin Tintor, navodno, da je učestvovao ministar, da je učestvovalo, obratite pažnju, Dejana Hrkalović, predstavnici pošte koji su trebali da preusmere svu poštu Tintoru, predstavnici Telekoma koji su trebali da preusmere sve telefonske pozive njima, predstavnici policije koji su trebali vaše obezbeđenje da izvedu iz zgrade, a da tolerišu protivničko obezbeđenje. Pazite sada, predstavnici sa ETF-a koji su kontrolisali internet domen
koji je trebao da vam se oduzme i da se vam prevesi. Imamo jednu celu akciju države da se jedno, ne samo vi lično, nego da se jedna ideja o boljoj advokaturi, vi rekao ste advokatura sa karakterom, je li tako? Da se ukloni iz našeg prostora i da se stvari resetuju na ono što su bile pre nego što ste usudili se da menjate. Mislim da se nedovoljno zna o tome šta se dešavalo ili da će možda tek sad sa ovime što Kokanović priča, dobit ćemo informacije o tome šta se 2017. godine desilo u advokatskoj komori. Pa to je, da kažem, manje više tačno. Da se osjećate poraženo? Ne. Kako? Ja i Slobodan Subotić, advokat, jedan od branilaca Draže Mihajlovića na procesu 1946. godine. Kao mlad saradnik, je li tako? Jeste. Je 72. ili 3. tu negde. Tad je komora Srbije pokrivala i Srbiju, i Crnu Goru, i Makedoniju. To je ono SFRJ Jugoslavije, to je bila jedna komora. Tad su se partija bavila mnogo maspokom, srpskim liberalima, bili su zauzeti nekim većim problemima. Ovo im je prošlo ispred radara i Subotić biva izabran za predsjednika Srpske komore. Nije prošlo mnogo vremena, pod nekom lažnom optužbom su ga stavili u pritvor. Tamo je proveo nekoliko meseci, među vremenu ga se komora odrekla, izašao iz pritvora, relativno brzo se teško razboleo i umro. On je izabran mimo kontrole službe. Ja mislim da sam ja bio drugi, posle njega, i to su ta dva incidenta. Dva predsednika komore koje su izabrane... Nisu to mogli da budu. I obojica su uklonjeni, je li tako? Ja sam bio, kažem, manje više virtuelni. Bio sam tamo u prostorijama komore nekada 2,5 meseca, dok nas nisu i fizički najurili. Nijednog momenta nisam imao na raspolaganju nijedno sredstvo komore, od računa, pa preko ovoga svega. Što ste vi nabrali, što je govorio Čeda Koganović. I na kraju se to i fizičkim izbacivanjem završilo. Vodili smo sporove, pune 4 godine. Sudovi uglavnom to nisu hteli da sude. Iako smo mi skoro sigurno bili tu u pravu. Na kraju je vreme prošlo. Ja sam video da, pre svega da ovi pripravnici i advokati koje sam ja upisao u komoru mogu da imaju problema sa svojim ličnim poslom. Našli smo načina sa Tinturom da napravimo jedno poravnanje i da zakopamo te sekire, to je svima u interesu. To sam sa zadovoljstvom ispregovarao sa kolegom Tinturom i sad više nema bar sporova više u komori tih sudskih koji se vuku već preko 10 godina. A sad šta će da bude? Evo sad su, Tintur više nije predsednik, on je dao ostavku. On je otišao, on je izabran za člana upravnog odbora Srpske komore. A u Beogradskoj su sad izbori, da će subote. Ja, recimo, navijam za Zdenka Tomanovića. Jedan od poznatih novosadskih advokata, moguće budući predsednik Privredne advokatske komore Vojvodine, je čovek koji je poklonio ono čuveno vozilo Goranu Vesiću, njegovu terensku kancelariju. Koliko ima u Srbiji tih advokata koji su spremni da učine plezir ljudima iz vlasti? Ajde vidimo, od Tintora se ogradio član, je li tako, etičkog odbora, a nezadovoljan time što je Tintor davao podatke privatne predstavnicima BIA koji se ticali advokata ili njihovih slučajeva. Je li to što treba da uradi onaj advokat ili predsednik komore koji sarađuje sa vlastima? Da oda nešto, da ispriča nešto, da dozvoli prisluškivanje, da... Pa ne znam da vam kažem što, ne bih teo... Jel ne biste da se zamerate ili šta? Ne, ministar nekako zameranje. Jel štitite ugled profesije? Da vam kažem nešto, ne znam sada sve, on je dao, Tintor je dao neko objašnjenje u vezi toga. Mislim da je, kad je u pitanju taj slučaj Cvijan, mnogo je interesantnija stvar, zašto njegova najbliža porodica nikad ništa nije rekla. I recimo pomogla da se to, da je jedna stvar koja zbunjuje javnost, da kažem, bude malo više razjašnjena. Mislim da je Tintor u tome... Nismo li videli da je Obradovićeva porodica ćutala? Da je porodica lako zaplašiti i zavesti u maglu?
Pa jeste, ali da vam kažem što ipak Aleksandar Obradović nije došao u situaciju da, da izgubi glavu. Ovaj čovjek nije živ. Mislim, šta mogu porodice posle toga, šta da izgube? Razumete, mislim, kad bi se, ne daj Bože, se dogodi bilo kome nama, šta imate sad i posle da kalkulišete posle toga, da prihvatate neke pretnje kao... Da sam ja dobro razumeo. Vi se trudite da ostanete u dobrim odnosima sa gospodinom Tintorom, je li tako, bivšim predsjednikom Demokratske komore? Pa ne želim da vam kažem nešto. A rekli ste... Donosam odluku da ne učestvujem više u komorskim raspravama. Inače, evo da ću vam kažem šta je lično, mislim i čemu ću, ako budem imao u budućnosti priliku da utičem na neku vlast, evo da kažem, nazovemo to tako, jedna od stvari, ideja mojih koju bih pokušao da sprovedem je da komore mogu slobodno se formiraju. Što treba, znači slobodno? Bez uticaja režima? Bez ovog centralističkog sistema koji postoji, ovo jedna komora koju kontroliše vlast kada hoće. Da može da bude više komora? Nego da može svako da napravi komoru uz neke određene uslove. Ja bih htio da budem u komori sa ljudima koji su mi prijatelji, s kojima radim slične poslove u edukaturi, s kojima delim iste životne vrednosti. Volio bih da ne budem u komori sa onim koje smatram policijskim udbaškim advokatima, koje smatram nečasnim i nemoralnim, ima ih mnogo u advokaturi. Volio bih da ne budem u toj komori u kojoj moram da budem zajedno s njima. Bi bilo da budem u komori nekoj drugoj, nekoj koja je nezavisna, stvarno, koja će stvarno da vodi računa o svom članstvu, koja će da se drži do neke etike, do nekog morala, do ugleda te komore, u kojoj neće moći svako tek tako da uđe, koja će da ima jedan ograničen broj ljudi. To je ono za što bi se ja lično zalagao kad je u pitanju edukatura. A više nemam namere da učestvujem u ovim raspravama unutar advokature. Malo pre ste pomenuli Ćosića, ovoga Vesića i ovog njegovog advokata Aleksića. Znate kakva je moja situacija? Ja zastupam Vladiku Grigorija protiv Vesića, tužio me Vesić, mene. Između ostalog, zbog nekih komentara u vezi sukoba između njega i Vladike Grigorija. Onda ja zastupam tu, Vesića zastupa Aleksić. Kao advokata, ja kao Grigorije, tu smo suprotni strani. Onda me Vesić tužio, isto ga zastupa Aleksić, mene je tužio. Onda zastupam Lordana Zafranovića protiv Gage Antonijevića. Gagu Antonijevića isto zastupa Aleksić iz Novog Sada, Lordana Zafranovića i ja. I nakon jednog mog komentara sad je i Aleksić advokat me je tužio. Znači, sad sam postao ja predmet lično zbog svojeg profesionalnog angažovanja da sad moram izgubiti. Mislim, sve će parnice da izgube. Evo, sve ove koje sam vam pomenuo. Mislim, skoro sam siguran. Vi ste dobili negde oko 300 štamparki, je li tako? Štamparke su tužbe za tekstove u medijima sa ovih 15 ljudi koji zajedno sa vama čine pravni savjet Narodne stranke. Hoću da kažem da lako izlazite ili relativno lako izlazite na kraj sa... Pa ne, mislim da vam kažem što imate one sporove koje morate da dobijete. Mislim, sad neću sada kažem da je to sada ogroman uspeh nas kao advokata. Ima jedna stvar koja je neobična. Vi ste, ili bar tako je pisano u martu mesecu ove godine u medijima, vaša advokatska kancelarija je zastupala Dijanu Hrkalović. Pa nije to baš do kraja tačno. Nije moja, zastupaju je Sejas Pahović i još dva mlada advokata, Nena Tasić i Ahmed Delimeđac. Oni su bili nekad naši pripremnici, Nenad je bio moj, Ahmed Sejado, u tom formalnom smislu, ali svejedno. Mi smo u istoj kancelariji. Ženu koja je tehnički operativno izvela gušenje advokatske komore, čiji ste vi bili predsednik. Ne, ali ja ne učestvujem u tom predmetu. Razumete? Mi nismo firma. Mi smo na istom mestu. Ja čak nisam... Vi ste klan, je li tako? Ja čak nisam imao to reći. Ne, nismo... Potpuno smo nezavisni jedan od drugog. Oni je zastupaju. Za mene je to... Ja nikad ne bi... Ja ne bi mogo nju da zastupam iz raznih razloga. Ali, naravno, njih kao kolege u tom postupku podržavam.
To je profesija advokatska, mislim da to ne može niko da dovodi u pitanje motive zašto oni to rade. Meni je više interesantnije, mi je motiv. Kada je ona odlučila da izabere Sejada Spahovića i ovu dvojicu naših mladih kolega iz kancelarije za svoje branioce, to o njoj nešto govori, o njenoj poziciji, s obzirom da i zna i ko je Spahović. I o nepoverenju koje je imao. I da zna i da sam i ja tu, u toj kancelariji, mislim, ne sam ja njen branilac, eto, tu sam fizički. To znači da je ona prešla na drugu stranu reke. Ja to lično podržavam. Isključili ste mogućnost da je došla... Kogotovo da uradi. Isključili ste mogućnost da je došla da vam postavi plistušne uređaje? Ma, to nas baš briga. Mi govorimo otvoreno. Kako? Ne bavimo se kriminalom. To što nas slušaju... Kako? Postoje kontraobaveštajne mere koje primenjujete ili ne? Pa, mislim, postoje neke... Ipak više zbog drugih vodim računa. Da kažem, pokušavam da vodim računa. Činjenica je da ste vi član iste advokatske komore koje je i Vlade Đukanović. Ište, da. I da delite iste... Trebali biste da delite iste profesionalne vrednosti, recimo, da imate iste principe i tako dalje. Kako vam je... Vi znate da ljudi imaju često animozitet prema advokatima. Znam, pa... 10.000 ljudi... 10.000 advokata na dnu mora. I znate šta je to? Ko sreća neka, sigurno. Dobar početak. Dobar početak. Vici iz jednog američkog filma. Postoji neka opšta predstava o advokatima koji nisu samo najugledniji ljudi kao što su to nekad bile sudije, lekari i profesori po srpskoj provinciji. Danas imamo predstavu koja je donekle izmenjena i možda je to zbog toga što imamo puno ili estradnih advokata, ili advokata koji su se prodali u notare ili u ove koji izbacuju ljude iz stanova, radeći razne stvari koje su prilično nemoralne. Ali činjenica je da vi tu imate ljude kao što je gospodin Đukanović, koji je za značajan deo srpske javnosti osoba od ugleda, recimo, neko kome treba verovati, neko koga pamte možda iz onog vremena Radio Fokusa, kada je bio jedan od usamljenih drugačijih glasova u medijima, obzirom da je sve druge skoro su kontrolisali Tadić i njegovi. Jel vam nije problem? Meni nije nikakav problem. Prvo, on je čovjek ispunjava uslove da bude primljen u komoru, da bude advokat. On je mlad. On je od skora advokat, jel tako? On je nekoliko godina advokat. Mislim da on još uvijek nema ni uslove da ima pravo da drži advokat kao pripravnika. Kad ste, da kažem, dosta sveži u tome. To ne može odmah? Ne može. Morate da imate neko, mislim da je 3 godine najmanje da bi mogli da imate pripravnika. Pošto je pripravnik na obuci kod advokata, sad možda je advokat koji maknine bez ikakvog iskustva da obučava nekog koji treba sad i onda postane advokat. Ima to smisla. Tako da nemam ništa protiv toga što je on advokat, naravno. On jeste po meni drugačiji nego što su, da kažem, prosečni funkcioneri SNS-a. On, ja lično mislim, on ostavlja utisak nekoga, bar o tome mnogo priča, kako je zaljubljen u advokaturu, kako je srećan što je ušao u taj posao. Verujem da je to tako, ja sumnjam i u to. On jedan problem ima veliki, a to je sukob i koleđe interesa u vezi sa advokaturom i drugim funkcijama koje on zauzima. Bez obzira što on striktno ne krši nijedan zakon, ali ipak, znate, malo je, da kažem, advokat ste, a onda ste i predsjednik odbora za pravosuđe u Skupštini kao narodni poslanik, a onda ste po funkciji i član Visokog saveta sudstva i član Državnog veća tužilaštva, što znači da direktno utičete, ako ništa drugo, na karijere sudija i tužilaca, direktno, je važno. Stavljati ih u nezgodan položaj da presuđuju drugačije. Stavljati ih u položaj, onda se onda branite, recimo, ovakvim krivičnim predmetima koji su... Kako biste ocenili njegovo angažovanje kao advokata ili kao javnu ličnost, u ovom slučaju i ovdje? Pa evo da vam kažem nešto, pre neki dan je predsjednik napravio kao poređenje kao sa Obradovićem, kao i Obradović se, dok je bio na nogici, imao intervju, kao, pa to nije isto. Prvo, Obradovića nisam ja intervjušao, nego Jugoslav Ćosić, glavni odbor juridike, nijedan.
bitna razlika, nisam ja prezident. I Jelena Zorić. Drugo, ja nemam ni jednu funkciju od ovih koji ima Đukanović, koja me stavlja u poziciju da sam na vlasti, da utičem na sudsku vlast kao advokat. Razumete? Mislim, to je jedna neuporediva sad. Da sad ne govorimo... I Obradović nije uhapšen sa drogom. Da ne ulazim sad u to poređenje Obradovića i Kuluvije. Koje isto ne... A da kažem da sad tu sam ja subjektivan, pa da ne ulazim u tu vrstu poređenja, iako se to vidi sa Marsa, koja je tek tu razlika. Ali, hoću da vam kažem, nemam ništa. Meni se čini Đukanović spada u one ljude koji kad bi izbio rat, on bi prvi dan poginuo. Mislim, neki rat pravi, ne mislim, građanski rat. Pa zato što on ima utisak da on ne folira to koliko voli predsjednika i koliko mu je stalo i koliko drži do tih svojih stavova i do svojih uverenja. To mi se inače kod ljudi sviđa. Jel to znači da vi ne znate koliki su njegovi mesečni prihodi po raznim osnovama? Nemam pojma, uopšte se s time ne bojim. Moguće da znate... Ne može on, on je advokat, onako je advokat, on svuda ima... Ne, rekao sam po raznim osnovama koliki su mu ukupni prihodi. Možda iz tog razloga brani predsjednika. Treba odbraniti sad novac. Ne znam da vam kažem nešto. Mislim, sad to stvarno, da sad špekulišem s tim, to je njegova stvar, njegov izbor. Ovdje je sigurno u jednoj koliziji interesa. To što intervjuju Kuluviju, one gluposti koje su govorili u toj emisiji, to je, mislim, napravio je neko na Twitteru, sam to vidio strašnu parodiju sa onim jednim što objašnjava kako su mu kanarinci zrno bacili, pa je on zasadio nešto drugo, ispala konoplja. Tako da, mislim, njegova uloga je u stvari, tako se meni čini, da on je u vrlo bliskom kontaktu sa Vučićem i da on govori u nekom dogovoru s njim dosta stvari. To je s jedne strane. S druge strane, ovo što napada ove neke funkcionere stranke i SNS, tu deluje kao da je iz opozicije glas. To je isto nešto što je. Znači, on ništa ne radi što nije u dogovoru s Vučićem. Mislim da sam to skoro siguran. Takav mi utisak to ostavlja. Ali eto, mislim... On mi lično mnogo manje smeta nego mnogi iz SNS-a. Njega nekako gledam kao... Sportski prihvatam sve što on radi. Kako biste ocenili angažovanost Bezbednosno-informativne agencije i drugih bezbednostnih agencija u slučaju Kuluvija? Evo sad, u slučaju Jovanjica. I evo sad prilike da pomenemo samo o toj Hidri. O bezbednostnim službama i o tajnoj policiji, o njihovom uticaju, koliko su realno moćni. Mi smo saznali iz javnih podataka, iz onoga što je objavljeno do sada, da su iz nekoliko službi ljudi umešani u proizvodnju ili u obezbeđenje proizvodnje droge u Srbiji. Saznali smo da je u pripremi odbrane Kuluvije učestvovao neko iz Beogradskog centra bezbednosti da su prosleđivali podatke. Pričam samo o onome što je objavljeno u posljednjih dve nedelje u Srbiji. Što ste rekli malo pre? 600 i koliko kilograma je nađeno u sefovima heroina? Komercijalne banke, da. To je znači droga koja je pripadala... Državnoj bezbednosti, to je u sudskom postupku utvrđeno. Da li bi na osnovu ovoga što sada... Ni njima prvi put da se bave drogom. Da li bi na osnovu ovoga što danas znamo, kada vidimo da postoji čovek koji se zove Škero, je li tako, iz Beogradske bije, kada vidimo sve te ljude iz raznih agencija, kada vidimo srčanost sa kojom predsednik i predsednik Republike, predsednik odbora Skupštinskog za pravosuđe, brane ceo taj slučaj pokušavajući da krivca ili osumnjičenika zapravo aboliraju, a da osude policajce koji su otkrili ceo taj slučaj, da li bismo mogli reći da mi ponovo imamo državnu bezbednost kao što smo imali 2000. godine u poslu trgovine drogom za potrebe cele države? Ili je možda u pitanju usamljena grupa odmetnuta iz državne bezbednosti koja je to radila za svoj trošak? Mi imamo posao, pitam vas u stvari, imamo posla sa klasičnom mafijom, nekoliko ljudi udruženih, ili mi ovdje imamo decenijama posao sa drogom kao način dopunjavanja državnog budžeta, da iza njega stoje državne službe. Šta biste procenili kao verovatnije?
Ja sve vam govorim, danas kod vas u emisiji da tu ta služba je kontinuitet, ne prekinuti. Znači, to je ta ista stvar. Ova slučaj Jovanjica, to je potpuni državni posao. Kako god hoćete ga nazvati. Posao klana, braće Vučić, ili je to državni posao? Pa da vam kažem što ne mogu sad to da ocenim. To možda bude i pomešano kao joint venture. Razumete, privatno javno partnerstvo sa nekim dalekosežnim planom zašto treba, čemu treba služi taj biznis i čemu treba tu služi taj novac. U svakom slučaju, oni to pokušavaju da prekažu kao neki patriotizam. Vučić je... Izvoz marihuane u Hrvatsku? Vučić je to banalizovao i bagateliso, rekao je nije, nego je samo tona, kao samo tona. I kao evo i na zapadu su Nemačka i Holandija već su legalizovale. Tona i šesta. Pa niko nije tu količinu legalizovao, niko nije legalizovao, nijedna evropska zemlja nije legalizovala proizvodnju narkotika. Nijedna evropska zemlja ne daje subvencije, a utvrđeno je nekih 3,9, skoro 4 miliona evra koje je ova državna agencija davala tom poljoprivrednom dobru, po znacima navoda, za razvoj organske hrane, a u stvari za ovu delatnost. Tamo nema koga nismo vidjeli, počeo od ministra Vulina, pa preko drugih javnih ličnosti koje su se tamo pojavljivale kao da vide kako izgleda to organsko dobro. Koluvija, mislim da u realnoj, u pravoj, poštenoj istrazi, ni među prvih pet okrivljenih ne bi bio. Meni je bila zgodna ova emisija gdje ga intervjuje Đukanović. Mislim, Koluvija izgleda kao neki konobar. Mislim, neko može pomisliti da on sve to mogu sam da organizuje. To je mnogo smešno. To je jedan sitan delikvent iz Nemačke koji je provučen tamo kroz ima dosije. Kome to nije smetalo. Zamislite čovjek koji ide sa Vučićem dok je premijer u njegove privredne delegacije, to je nemoguće da služba svaku koji ide, to je normalno, to treba služba da radi. Štiti predsjednika od prilaska. On je osuđen u lice u Nemačkoj, je li tako? I to su javni podaci. Da prisustuje, da bude u njegove blizini neko ko ne bi smo da bude, da ga ne bi kompromitovao, ne njega, nego instituciju predsjednika Republike. To sve nikakve veze nije imalo. I sad sve ovo što radi... Dobro, i kako je to moguće onda? Kako je moguće? Moguće je u državi u kojoj ne postoji nikakva razlika između mafije i države. Eto, u Srbiji to više ne postoji. To je ne samo taj primjer, nego svaki koji otvorite je isto. Evo sad su ovi Pandora Papers otvorili ponovo. Opet vidite, to su ljudi koji su, ne neki koji imaju veze s njim članovi stranke, nego ljudi koji su njegovog najužeg kruga. Znači, Mali je najuži krug. On je njegov brat sa braćom Vučić, najuži. Drugi čovjek koji je otkriven, Nikola Petrović, njegov kum. Znači, on je otkriven da ima firmu u Švajcarskoj koju je sakrio, nije prijavio u vreme kad je bio direktor elektromreža Srbije koje je javno preduzeće. Zbog toga, po članu 101 zakona o suzbijanju korupcije, do 5 godina zatvora za zapriznjena kazna. Tačka. Nikola Petrović. Da ne govorimo o Malom. Tu ima i pranja novca i u te poreze i svega. Ponovno, znači, ali oni samo jednu stvar gube iz videa. Tu stvar je dobro primijetio Siniša Mali. Ovo nije napad na mene, nego na predsjednika Vučića. Tačno. Šta hoćete time reći? Iza toga, što će se kod se nastaviti, to je Pandorina kutija. Pandorina kutija nema kraja. Hoćete reći da je upozorio Vučića? Ne, nego hoću da kažem da još nismo vidjeli sva imena koja će dotad izađu, a koje imaju veze i po svetu i s našom vlašću, a iza toga ne treba niko da bude naivan da misli da su to istraživački novinari iz celog sveta. Ne, to je vlada Sjedinjenih Američkih Država. Možda se potpiše iza tog projekta. I oni će da guraju, da se procesuiraju ljudi koji se tu nalaze. A koji nisu smeli po zakonima koji važu u njihovim zemljama, domicilnim, da imaju te mogućnosti. I zbog toga se ja sam na mjestu Siniša Malog Jure Petrovića ne bi baš osjećao prijatno. A vodi bi računa da ne stanem negde na neko tlo gde je američki suverenitet. Hoćete reći da bi ga mogli uhapsiti Amerikanci?
Jedna stvar me zbunjuje, možda će vaše iskustvo pomoći da mi ovo razjasnite. Imamo tužioca koji dobija komplimente od istraživačkih novinara, mada istraživački novinari nemaju dovoljno znanja da bi mogli da sude o tome kakav je tužilac. Pričamo o tužiocu u slučaju Jovanjica, recimo, da mu je navodno jako dobra optužnica, 600-700 strana i tako dalje. Ali vi ste rekli jednom prilikom da se vidi da je slučaj Jovanjica i neki drugi slučajevi, da se vidi da je tužiočeva pokušaj da obuhvati sve, zapravo ne postoji, da on posluje ili da obuhvata samo jedan deo kriminalnog slučaja, koliko mu je rečeno. A prvo, ovaj tužilac, ja recimo njega nemam poverenja i reći vam zbog čega, zato što on nije tužilac specijalnog tužilaštva, on je viši javni tužilac, to je, mislim, isti nivo tužilaštva, samo što nije pripadnik ovog specijalnog, on je tamo upućen da pomogne, da vežba, da stiče iskustvo. Mislim, nekako mi je sve više naivno da specijalni tužilac njemu da najvažniji predmet koji je u trenutku ima u državi. I mislim da on tu, jako se to spinuje, čak i u slobodnim medijima, kako nam sve zavisi od njega. Ja uopšte ne vidim to. Ovo je baš naprotiv. Ne vidim to kao... Jer evo, ja sam... Bilo mi interesantno to, ja sam rekao da bi možda sad tužilaštvo, šta ako tužilaštvo, to sam postavio pitanje, šta ako tužilaštvo posle ovog intervjua između Đukanovića i ovog Kulovije, ako tužilaštvo predlobi, da mu se ponovo odredi pritvor. Zašto? Zato što utiče na svedoke, potencijalne koje treba budu saslušani u glavnom pretresu, zato što uznemirava javnost, to je nesporno, nesumnjivo. To su razlozi zbog kojih možda tamo bude pritvor. Možda sud to ne bi prihvatio, ali tužilaštvo je protiv njega, nije na njegove strane. Oni su saopštenje dali da mi odgovore. I rekli, ne, zato što on nema nikakve ograničenja od suda, možda koristi internet, možda prima goste, možda prima novinare, oni daju argumente, advokatišu njemu. To su stvari koje su bile zabranjene, recimo, Aleksandru Obradoviću. Ne, nisu, nego hoću da vam kažem, interesantno je ovo, oni, na internetu imamo, da, to imamo zabranjeno, oni brane od ove mog, ne inicijativa, nego sam rekao, poslije to kao retorički kao pitanje, oni objašnjavaju da to ne može i da ne bi uspelo. A može? Pa nije važno da može, oni to treba pokušati. Ne treba daju argumente odbrane, oni su tužilaštvo. I ima on svog advokata koji će da ga brani. E to radi taj tužilac koji vodi taj predmet. Meni odgovara javno da to kao ne treba i objašnjava mi da ne treba. To je razlog što ste rezervisani, dakle? Naravno, od prvog dana sam rezervisan. Ovako, završavamo intervju sa nečim što mi se čini važnim, jer ponovo je u vezi sa Valjevom. 24. jun 2021. godine, šta ste radili tog dana? Je li negrešim? To je bio 24. jun. Vaš odlazak u predsjedništvo. A, da, dovolj se što je bilo tog dana, da. Pa to je bilo odlično. Smejete se. Pa da, zato što, tad sam stvarno video koliko smo mi jedna smešna država. Razlog u čega je ta naša akcija uspela, zato što smo sačuvali da bude tajna. Niko to nije znao. Niste telefonom razgovarali? Niko to nije znao. Tamo smo se pojavili na ta vrata. To je bilo dobro iskustvo, jer mi ćemo znate stvari. Ja bi uvek išao na onaj ulaz glavni. A ona mi je bez to gardijski ulaz, tu ne može niko uđe, može uđe samo, ne znam, Macron ili Angela Merkel, ako dođe u Beograd, možda mi tamo da ulazimo. A ovo je ulaz da koji vi sad su dodate, otvorit će vam vrata. Tu može da uđe, tu se ulazi. Onaj mali ulaz sa strane. Jeste, tu svako može da dođe. Ali tu imate metar gde možete da stojite i da vidite, da će vas početi, da se mu kaže da izlazite napolje. I naravno, mi smo to održali u tajnosti. Ajmo da vidimo, dan ranije predsednik kaže, ako hoćete... Hoće da se nazbije i nabroji, nek dođu ovde, Vuk, Gajić, Borović, Aleksić, evo, nek dođu ovde, Novaković, sve ću da ih izmlatim, evo ono. Nemojte da mi maltretirate ljude, nego ako imate šta, dođite sa mnom da... Ja ću s vama se obračunam sam i to, i mi došli.
U roku od 24 sata ste se organizovali. O, pa šta ima tu, ne treba mnogo reći. Našli se u jednom kafiću, udarili peške, došli. Mi kad smo ušli unutra, tu se... Čekajte. Pozvali ste televizijskog snimatelja, kolegu... Da dođe kod nas u kafić. Aha, da dođe u kafić. Nije znao zašto. Rekli smo, poneći kameru i dođi. Pa kad smo umoreli, tad je saznao zašto. Gotovo, nema kome da priča kad ide s nama odmah. Zato što on ima dobar live program, pa smo zato njega zvali. On je onda htio da zove neku pomoć iz redakcije, mi smo rekli, ne, nikog, samo ti drži i snimi. Pa mislim, ništa, pričao sam već više puta o tome, to je taj koji nas je sačekao, čak poznaje Vuka Jeremića. On kad nas je vidio sve, otkud vi? Pa mu kaže, pa zvao nas predsjednik. Sve vas je zvao. Sve, Bora Borović bio u Crnoj Gori, nije bio tu, kaže, Bora Borović izvinja, nije mogo da dođe, a mi ostali smo došli. Umesto petorice pozvane, došli ste vaš četvorica. Ne, i doba je bio Stefan Jovanović, sekretar stranke. I onda mi oni kažu, čovjek prolazi, dobro, zove jednoga, uzeo nam lične karte, popisao nam, i otišao gore da javi ko je došao. E onda se ovaj sjurio, kad su mu rekli, on je dobio nervni slom i sletu dole i odrasao, vidio se posle sve što je bilo. Mislim, a to sve da predsjednik sam sebe dovede u situaciju, mislim, to nekada može da bude neka budala da ga udari nečim po glavi. Jesam je dobro razumela, on se tresao i govorio vrlo vulgarne stvari. On je nas vređao, mene jedino nije vređao, moram priznam, ali vređao je Vuka najviše, Aleksića, Boru, sve ih je vređao. Mislim, unosio se u lice, ponašao se nevaspitano. Vuk mu je jedino u jednom trenutku rekao, kako ti nije sramota bitango nevaspitano? Na jedan njegov komentar koji je bio izuzetno ružan. I uopšte, mislim, mene recimo baš impresioniralo kako je Vuk bio u toj situaciji oštar, hladan i oštar. Nijednog trenutka nije izgubio živce. Vuk Jeremić u toj situaciji drži skrštene ruke na grudima. To se vidi da je namerno urađeno, ne može da mu se prebaci, da je bilo šta agresivno. Pa mi smo se dogovorili, ja sam čak i rekao svima kad je on se pojavio u trenutku, sam rekao svima držite ruke pored tela. Što mislim, otkud znamo vić kobre, možda je prvi put da vas što je nešto loše zaključio. Tehnički, kako ste snimali? Pa jedan je imao telefon. Aha, telefon je stavio dole u ruci. Onda smo naravno pustili njega da ispriča kako smo mi bežali ovo ono, pa smo se to nam pustili. Mislim, ali hoću da kažem, ipak... Ja sam u tom trenutku pomislio da je možda Beba Popović, da je Beba Popović promenio stranu i da je to tako perfektno izvedeno sa vaše strane. Ja sam mislim, kad sve to prođe, on se verovatno kaje što je sve to uradio. On je čak i kasnije rekao, dobro, mora da kažem, nije me niko od njih napao i ovo. Mislim, kao da smo nešto nagrlili na njega. Ali mi smo posle razmišljali, zamisli sad recimo da on nije to što jeste. On je reaguo u skladu sa svojim karakterom. Da je si išao dole s kamerom, da je rekao, gde ste, braću, izvolite, javi kuvaru, evo petorica na ručku, upropastio bi nas. Tako? Ali to nije u skladu sa njegovim karakterom. A boji se zvezdaši? Pa ja ne znam da sam više zvezdaš. Mislim, kako da kažem, ne mogu da smislim. Ne mogu ja smisliti naše klubove fudbalske. Ima čudna stvar toga što se desilo. Sva četvorica ili ova trojica istupaju predsjedniku i govore mu razne stvari. Vuga izaziva da sa njim ide na televiziju i da te ružne stvari koje govori, ako sme, kaže na televiziji, ovaj kaže da neće. Aleksić mu kaže, ako smeš, ajmo zajedno da se suočimo na televiziji oko Jovanjice i da ti ja postavljam pitanja na poligrafu, je li tako? Bor Novaković izgovara neverovatnu stvar. Ako nije tačno da mu je brat umešan u politiku, zašto njegov brat upravlja Novim Sadom i zašto svi novosadski kriminalci skupljaju glasove za Srpsku naprednu stranku? I sve te priče vidimo, ali samo nigde nema Vladimira Gajića. Ne čuje se šta je Vladimir Gajić rekao predsjedniku i ne priča niko od ovih, a ne pričate ni vi šta je predsjednik vama rekao. Kako je to, otkud taj popust koji je Vladimir Gajić dobio ili otkud to da vi niste htjeli... Pa ja sam dva, tri puta, znači što mnogo je bila na električne atmosfere. Niste smirivali? To je ona, ne da vam kažem što, to da je bilo na bilo kojem drugom mestu, a da nije smo uzgadi predsjednika, to bi bila tuča, to je sigurno. To je 100% sigurno. To je bilo ono Vukova izađe napolje ako smeš. Da, ne, to bi izbila, ne mogu dva muškarca tako blizu vređenje. To,
je sigurna tuča na bilo kojem drugom mjestu, sem na tom. Ili pred kamerama, da? I to je bilo vrlo nepisano. To je, mislim, to traje, strašno dugo traje, iako ne traje dugo. I tu, ne znate kako će stvar da se završi. Mislim, dođemo u sjedinu i se pobijemo s predstavljom. Vladimire, priznajte da ste bili zauzeti zato što ste snimali. Ne, ja sam čak 2-3 puta sam mu rekao predsjedniče, htio sam da pokušam da ga zazovem pameti. On mi se, nije mi se obraćao, nego me pogleda kad mu ja kažem, on i nastavi da se svađa, bio skoncentrisan u sudnju. Stvarno, meni i ove druge vređaju, mene nije vređao, ne znam, da me nešto specijalno ceni ili poštuje. Pa zvezdaši se. I nije stigo. Zvezdaši se uvijek prepoznaju. Pa ne znam da li je to njega sigurno ne interesuje. Za kraj intervjua, ajmo sad da vidimo šta je u stvari bilo povod i to je ono što ima veze sa Valjevom. Dan ranije je izašao Vuk Jeremić, bio je Aleksić, vi ste objavili stvar o tome da je još u aprilu, mesecu 8. aprila, vlada donela tajnu odluku da gradi gasovod Beograd-Valjevo-Loznica za 75 miliona evra, bez tendera, nego pogodbom sa firmom Millennium, da. Ispostavit će se da je to Millennium, čije ime ne sme da se pominje u našim medijima, jer tuže svakoga koji je pomenuo. Evo sad, mi imamo tužbi kog hoćete, da. Jel od Millenniuma? Da. Onda računajte da ih nismo pomenuli. Ali ostaje da je 2012. godine u predizbornoj kampanji ministarka Zorana Mihajlović, buduća ministarka, nekoliko puta rekla da je Millennium tim Ivičina firma. Sa Č, Ivičina firma. Znači da je to firma SPS-a. Imamo da tu firmu pominje novinar Milan Jovanović, kome su zapalili kuću, govoreći da su dobili ogroman novac i da nikad ništa nisu izgradili tamo od gasovoda kod njih u Vrčinu i u susednim mestima. Znači, to je firma za koju bi se moglo reći da je povezana sa vlastima i koja je po mnogo čemu problematična, navodno. Njoj ide 75 miliona dolara da se izgradi... Evra. Evra da se izgradi gasovod za koji će gospodin Vuk Jeremić reći da je vrlo verovatno, a i vidi se po tome gde se gasovod završava, vodi do postrojenja Rio Tinta, budućih postrojenja Rio Tinta. To je investicija Srbije u korist Rio Tinta. Jeste, Valjevo ima problem i o tom se problemu govori u posljednjih 30 ili 40 godina, što Valjevo skoro sve je rešilo, ali ima energetski problem, prosto Valjevo nema energente. I to je bio stari stan valjevskih političara da dođu do energije, do gasovoda ili do bilo čega. I sad kad jedan put mi dobijamo gasovod. Jer sad razumete što hoću da vam kažem. Nema nikakve sumnje ili vrlo je verovatno u stvari da je u pitanju neka vrsta pljačke koja se izvodi za potrebe jedne strane kompanije koju... A da i drugi mogu da imaju korist. Koju većina građana želi da najuri odavde u stvari. Sumnjam da ima puno građana u Srbiji kojima se sviđa ideja da Rio Tinto bude tamo. Pogledajte Valjevo, Barajevo, Obrenovac, Lajkovac, Lazarevac, Mionica, Osečina, Krupanj, Divčibare. Na sve ova mesta vode krakovi od toga soda. Svi ćemo na neki način da se ovajdimo, ako bude uopšte i se isplatila kupovina plina posle ovog najnovijeg poskupljenja. Pa ja navijam da se to taj gasovod napravi. Ali da Rio Tinto s tim nema ništa. Da Rio Tinto od ove zemlje koju je pokupao tamo u okolini Jadra, da lepo gaje zelenu salatu, paradajz, već šta voli. Ali šta hoću da vam kažem, gde je mesto gde prestaje to da se ugradim nekako, da ja, moja sredina, moje mesto ima neku korist, pa makar i prešao preko toga što se može desiti da se... Da ostanete bez vode. Da bome, da bi se taj gasovod mogao izgraditi i upola manje para, da je mogao biti ko zna koliko jeftinije da je na sve radi netransparentno, vi nikad ne možete da uđete u trag tome šta nešto zaista vredi, zašto baš ta firma, zašto bez tendera, zašto Srbija i pod uticajem Rio Tinta sve više izgleda kao kolonijalna uprava, kolonijalna država pod kolonijalnom upravom, gde je Vučić kolonijalni guverner. To je jedna, ja mislim, nacionalna tragedija. Da li će srpski narod to da spreči? To ćemo vidjeti u bliskom vremenu pred nama. Nisam siguran da su ljudi dovoljno svesni o čemu se radi, ni da uopšte primećuju
da taj neki, da kažemo, po znacima navoda, rast i dolazak stranih investitora u Srbiji je plaćen i faktički kompromitujemo korupcijom, dovodimo strane investicije koje ovde rade dok se ne potroši taj naš državni novac, pa kao onaj Geoks odu. Veliki je problem to što javnost nije u mogućnosti da sazna za činjenice, pa da onda da svoj sud. A to je ono s čime smo počeli emisiju i onim stavom Hane Arendt. Predsednika je veoma iznerviralo to što ste objavili. Naravno. Znači, direktna posledica tog obraćanja Jeremića i Aleksića javnosti je bio taj poziv dođite da se tučemo. Jeste, to ih je mnogo pogodilo, kao što ih mnogi stvari ga pogađaju koje su tačne, a mi i on znamo šta je tačno. Mi nemamo nikakvog razloga da nešto izmišljamo. Možda nismo uvek do kraja u svemu dosta dobro, potpuno informisani, možda nam tu i tamo fali neka slika za ceo mozaik, ali uglavnom su to sve istinite stvari. Kod kolege Vukadinovića ste u avgustu mjesecu najavili da su ministru Vulinu odbrojani ovaj dan i da je samo pitanje dana kad će mu to biti saopšteno. Jer stojite i dalje? Ja i dalje to. Mislim, Vučić ima jedan princip da sve svoje ljude brani do kraja, da nikog neće da pusti, ali mislim da... Rekli ste važnu stvar, njega ne mogu da smisle u policiji. O profesionalci. To je sigurno. To znam iz ničnog iskustva. Očima ne mogu da vide. On je sad sve ljudi koje je Stefanović. Pa recimo ovaj, kako se zove, Radomirović. Ovaj sad što je... Ovaj što je Ponoš za njega rekao da je došao sa ovlarima u onu emisiju. Ne znamo prezime, u redu. Radulović ili Radinović. Ovaj što je šef tog odeljenja za specijalne istražne metode, koji je sad glavni tu svedok nepočinstava Stefanovića. U stvari, njega je Stefanović svoje vreme dok je bio ministar policije zbog nekog nedoličnog ponašanja premestio u vatrogasce. Suspendovao? Ne, prebacio ga u vatrogasce, ponizio ga. Ovo je sad tu, ako možda mu se osveti. Sve ljude koje je Stefanović oterao, Vulin je vratio na najviše mesto. I to je sad, to su ti odnosi. Unutar policije znam sigurno da je Vulin strašno nepopularan. Mislim da je on nepopularan i ovako u javnosti. I kod glasača SNS je on sigurno nepopularan. A s obzirom na neke stvari koje je radio, mislim da je postao problem. U toj međunarodnoj saradnji oko transnacionalnog kriminala, mi smo potpisnici jedne konvencije, vrlo važne s nama, velike svetske službe razmenjuju s našom policijom podatke. Postoje određene vrste kriminala od kojih svi pate i važno je da svi u tome učestvuju. Srbija se nalazi na teritoriji, to je heroinski put, to je kokain, to svega ima. Dolazi se sa istoka i onda imamo nezgodu da imaju na mesto šefa policije nekoga koji je eventualno povezan sa kriminalnim klanovima. Razumete? Završavamo intervju. Jedna vaša ocena dubinskih razloga za loše stanje kakve imamo u pravosuđu, među sudijama, tužiocima, pa i među advokatima, i u tome je da leži u tome da imamo zapravo sistem obrazovanja koji produkuje ljude koji ne razmišljaju. Ste bili ljubazni? To je neočekivano prilično od nekoga ko se bavi, ko ne dolazi iz sveta, recimo, obrazovanja, da izrekne ocenu koja mi se čini veoma utemeljenom i ozbiljnom. Šta ne valja sa našim sistemom obrazovanja, pa on produkuje ljude koji podržavaju ovakav sistem ili ne dižu glavu da se pobune protiv njega? Pa ja mislim da je to problem koji isto postoji desetine godina. Kod nas sistem prosvete i obrazovanja nije postavljen tako od prvog razreda osnovne škole. Nije postavljen tako da vas budete naučeni da mislite i da budete slobodna ličnost. I zbog toga nema napretka. I zbog toga ne možete da očekujete, kada je tako od prvog razreda osnovne škole, pa sve dok ne završite fakultet, da sutra, recimo, kad su u pitanju pravnici, sa takvog fakulteta izađu ljudi koji će biti advokati, sudije, tužioci, a koji će da budu neke ličnosti koje sistem kroz prosvetu nauči da kritički misle i da budu slobodne ličnosti. Vi očekujete od njega da on bude neki borac za pravdu i da bude neki primer
I to je problem ne samo u pravu, nego uopšte u našem. Izuzev kad su u pitanju i tehnički fakulteti, koje ja razumem, druga vrsta. Ali naše školstvo je na tome. Šta se razlikuje? Šta razlikuje? Gde je najveći nedostatak i gde je najveća potreba Srbije da ide ka Evropskoj uniji? To je ta prosveta. Tamo se ljudi uče da misle. Zato što društvo zavisi od onih koji kritički misle. Ti koji kritički misle, to su stvaraoci. Oni guraju društvo napred. Ne guraju ga ovi Evete, Fendije i Takojevići, koji nikad ništa nemaju i ne smiju ništa da kažu, koji imaju, kao što je govorio ovaj vaš Baljevac, da kažem, po školi, Matija Bećković, koji ima ušao šušanju kosti. Znači, i to je ono što Srbija, a sad kad bi sutra dobili neku vladu najbolju koja možda da se zamisli i kad bi ona krenula na nule, znate koliko treba vremena, treba 20 godina da stvorite tu drugu generaciju. Jer ove generacije su već manje više izgubljene. Da bi stvorili elitu, jer samo elita na kraju krajeva možda povuče društvo napred. A morate imati neku pravu elitu. Sudija Miša Majić je, pretpostavljam, jedan od tih ljudi koji misli samostalno ili... Pa naravno, ima uvek izuzetaka. Ili misli svojom, sigurno ima još takvih sudija, ali je činjenica da većina, znači, pripada ovim Evet Efendijama o kojima ste vi govorili. Hoćete da kažete da bi demokratizacija Srbije trebala počne možda u prvom razredu osnovne škole? Pa naravno, kao što se... A ne na izborima 2022. Da, kao što se i prosvete i školstvo menjaju se promenama na univerzitetu. Jer kad to uradite, onda od univerzitet stvara učitelje. Razumete? To je jedna kompleksna stvar. Mi, kad bi vodili računa o svojim nacionalnim interesima, ja mislim, vojni budžet bi bio prosvetni, a prosvetni bi bio kao što je vojni. Da bi došli jednog dana, mi smo već... Ako je to stav Narodne stranke, imate moj glas ako izađem na izbore. Ovo poslednje što ste rekli o vojsci i o budžetu za prosvetu. Gospodin Majić je objavio na internetu dokument iz koga se vidi da su stala suđenja, da se odlažu suđenja. Nemaju rokovnik. Pretpostavljam, u Beogradu, obratite sad pažnju na to, on je objavio fotokopiju dokumenta, zbog plaćenih, a ne isporučenih rokovnika za 2022. godinu, a obzirom da smo popunili ove rokovnike do marta sledeće godine, mi odlažemo suđenja dok ne dobijemo rokovnika. Kako može biti da sud staje zato što je nešto platio, a to nije isporučeno? Je li to ogledalo srpskog pravosuđa? Pa, nažalost, je to jedan loš primer koji je sudija Majić dokumentovao sa tim rešenjem zbog kojeg se odlaže suđenje profesora čoveka. Koliko je rokovnik važan? Je li to neki poseban... Profesora čoveka ne veruje da je to moguće uopšte. Ali ima mnogo gorih stvari. Od rokovnika. Od rokovnika. To se uvek kažem, ima mnogo gorih stvari. Od jednog mog odličnog prijatelja, profesor, mislim da mu je bio profesor istorije u jednoj beogradskoj školi, znači, taj prijatelj je stariji od mene i kolega je 7-8 godina, to je neki period kad je on išao u gimnaziju, pa je taj njegov profesor onako bio neki disident, pa tu i tamo nešto da proturi đacima. Pa onda mi je recimo govorio, pa ljudi, nemojte, ima u partiji gorih ljudi od Tita. Su ga izbacili iz škole na kraju. Poslednje pitanje za vas danas. Približavamo se, ističe nam treći sat. Da. Kako razgovaramo. Valjevski Krušik je, vraćamo se na temu Aleksandra Obradovića, ali kratko. Valjevski Krušik je prošle godine uplatio samo 4 meseca staža svojim radnicima. To je 2020. 2021. je uplatio samo 2 meseca radnog staža. Nemaju uplaćeno zdravstveno osiguranje. Toga ne bi bilo da je neko 2019. godine ozbiljno poslušao Aleksandra Obradovića i zatražio da se novac koji mu privatne firme duguju ili koje su profit koji su mu oduzimale privatne firme pod kontrolom Srpske napredne stranke, da se taj novac zadrži unutar Krušijeka. Ti ljudi su, kako vi rekao ste, gromoglasno ćutali, ovi koji danas trpe to što nisu u ono doba podržali Aleksandra Obradovića. Šta biste, kao advokat koji je dobronameran, koji neće da kaže tako vam i treba, naravno, šta biste im danas rekli, šta biste posavetovali
radnike Krušika. Nek stanu iz Aleksandra Obradovića. Može im pomoći, iako danas... Ne, ali ne pred sopstvenim ogledalom kod njihove kuće. Nego da se to, da to bude jasno i da se zna. Zna se zašto je ta firma propala. Da li bi koristilo da stanu u kolonu iza Aleksandra Obradovića koji ih vodi na Dedinje ili u Nemanjinu ulicu u Beogradu? Pa ne znam, eto nek razgovaraju s njim. Puno vam hvala na ovom intervju. Hvala i vama. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji. Bio je ovo advokat Vladimir Gajić u 131. govornici televizije Marša.